Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Ako želite da podržite rad Agape produkcije, možete to učiniti tako što ćete zapratiti naš YouTube kanal Agape Aleksandar Gajšek, kao i mesečnim pretplatama na Patreonu i jednokratnim donacijama preko PayPala. Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate emisiju Agape. Imamo čast da predstavimo današnjeg gosta, to je Petar Peca Popović, muzički kritičar. Dobar dan, dobrodošli u Agape. Hvala na pozivu, bolje vas našu. Tema našeg razgovora danas biće vaša nova knjiga, Tragovi u beskraju. Izdavačka kuća Kov je izdala tu knjigu. Zapravo, to je zbirka vaših tekstova koji ste inače objavljivali najčešće u dnevnom listu Blic, jel tako? Povodom nesrećnih događaja kada smo gubili velikane svetske i domaće muzičke scene. Pa najpre da vas pitam, Peco, jeste ikada osvestili tu potrebu i kada je onako se zaokružila ta celina da je ovo zapravo zrelo i za jednu knjigu, a i da eto u ime naše kulture, naše javnosti se na jedan dostojanstveni kulturan način oprostimo od velikana? Pa nisam imao svest da je to dužnost ove knjige. Tokom posljednjih 14 godina umrlo je mnogo ljudi koji su uticali na formiranje i moje generacije i mlađih generacija. Ja sam prosto u jednom momentu kada me je urednik izdavačke kuće Kov, naslednik Vaska Pope, Petra Krdua i Draška Ređepa, to je profesor Mihajlo Pantić, pitao šta bi trebalo da bude novo izdanje posle knjige koju smo objavili pre dve godine za Kov, Proleće u Beogradu. Ja sam rekao da mislim da bi bilo pametno napraviti izbor iz tih 14 godina pisanja svake nedelje u Blicu o ljudima kojih više nema. I napravio sam spisak listajući šta sam sve pisao. Našao sam 103 ličnosti koje sam teo da uvrstim u tu knjigu. To su bili ljudi iz sveta umetnosti, ljudi iz sveta sporta, ljudi iz sveta muzike kojoj ja pripadam i ljudi bez kojih Beograd nije Beograd, a koji su u tom periodu posljednjih 14 godina otišli. I kada smo videli da bi to bilo previše, onda je Mihajlo rekao, ajde pokušamo da suzimo na jednu od tih oblasti. Ja sam rekao, pa onda je prirodno da to bude muzika. Muzika koju ja pripadam. Ali, ispostavilo se u knjizi da sam uvrstio nekoliko ličnosti koje ne pripadaju, ali bez kojih ni moj život, ni ono što sam ja naučio uz muziku, ne samo slušajući muziku, nego zahvaljujući činjenici da sam u životu bio blizu nekih ljudi, pokojni Oto Bihalj i Merlin bi rekao graditelja moderne misli. E, graditelja misli koja je tada nije imala ni ime, a niti je bila moderna, nego nije prosto imala svoje mesto, ali ti ljudi su uticali na mene. I tako smo napravili ovaj izbor. Međutim, svaki izbor, svaka antologija, svako sećanje je podložno greškama. Ja sad znam da prosto ima ličnosti koje su umrle pre, kojima ja nisam pisao. To mi je mnogo žao što ih nema u ovoj knjizi, ali zavisi kako budemo ratovali s biologijom, možda u nekoj sledećih knjiga ih stavim.
Ova knjiga ima jedan eksterni dodatak. Nažalost, jedna veoma tužna vest koja je rasplakala čitav region. Vest o odlasku Đorđa Balaševića. Ovo ste vi odštampali i može se naći takođe u koricama. Dakle, nazvali ste ovaj tekst Kormilar šlepova što pod oraje pristaju. Kad smo već kod tih metafora, zaista čini mi se da i za Đorđa Balaševića važi da je on poput jednog ogromnog hrasta koga čovek koliko god da je širokih ruku ne može obgrliti. Ali budući da ga vi znate od samih početaka, na koji način možemo da okarakterišemo tako jednu grandioznu karijeru? Na divan način počinjete, evo samo još i to da kažem, sa jednom prekrasnom metaforom o tome kako je onomad Bog leteo nad Vojvodinom i da mu se rasparao taj džak sa darovima, ali da je u kući Jovana Cvića palo dosta tih darova. Pa jeste, teško je zamisliti Vojvodinu poslednjih 50 godina bez Đorđa Balaševića. Ali, isto tako će biti teško zamisliti buduću Vojvodinu bez legata onoga što je radio Đorđe Balašević. Na jednoj promociji neke ploče na štrandu, da mi ste bila 2004. ili 2005. godina, imao sam čast da kažem nekoliko reči. Baš na tom mestu gde je Đorđe Balašević u ime Novog Sada ispraćen. Sada u... Ja sam rekao, ako stvarno pravite tu Akademiju nauka vojvođansku vanu, nemojte da je pravite bez Đorđa Balaševića. I to sam stvarno iskreno mislio tada. To je bilo, znači, pre 16-17 godina. Zašto? Zato što sve ono što su najbolji i najkreativniji, najtalentovaniji i najveći ljudi kulture tog prostora Panonije radili, Đorđe je objedinjavao na svoj način. Znate, kaže, on nema svog prethodnika ni svog naslednika. Ima puno prethodnika koji su uticali, jer ne možete vi u jeziku biti veliki da niste inficirani s nekim. Ja mislim da je Đorđe Balašević baštinio ono veliko i sve najveće u našem jeziku. Nije zaboravljao odakle, nije zaboravljao taj prostor ravnice koji podrazumeva toliko kultura, toliko narodnosti, toliko običaja. Nije zaboravio i nikad se nije odrekao vrste trpljivosti, odnosno, kako se to moderno kaže, tolerancije, koju je imao prema svim našim nesavršenostima svakog prostora, pa i Vojvodine, ali on je jedino bio netolerantan prema gluposti koju pravi svakodnevni život, a to u svakodnevnom životu podrazumeva politika. Znate, niste vi mogli da živite u političko vreme, a da ne budete politički opečeni. Prosto, to je njemu donelo verovatno previše glavobolja, zbog toga je bio bojkotovan, zbog toga je bio prećutav, ali vidite, nekad smrt ispravi sve nepravde, ali od toga nema ništa. Ali saznanje da smo ga imali blizu nas, saznanje da smo živjeli u vremenu takvih ljudi, saznanje da je on jedan od onih koji se nikad nećemo morati da stidimo. To je nešto što kaže, pa u ovom vremenu su rasli i divni cvetovi. Znate, u vremenu zla imali ste i neke cvetove koji su drugačije mirisali, imali drugačije boje i ostavili pesme na osnovu kojih će neko da uči ovaj jezik, da više voli ovaj jezik. I ispostavilo se da u poslednjih pola veka Jugoslavija, ona u kojoj je on rođen, u kojoj smo mi rođeni, nije žalila nikoga na taj način. Znači, njegova smrt je potresla sve one ljude koji su pripadali onome što ja podrazumevam pod
emotivnim zavičajem, koji su imali iste emocije, koji su čuvali jedan jezik, koji se nisu odrekli vrednosti te zemlje u kojoj su rođeni, ni onoga zbog čega smo mi drugčiji od drugog sveta. On je to umeo da opeva, on se tog nije stideo, a pri tom uvek je sačuvao svoj smisao, koliko za život, toliko i za smeh. Da, to je posebna priča koja se ne ističe baš u prvi plan, ali to je to njegovo showmanstvo u kome je bio neprevaziđen. Čini mi se da niko od pevača, muzičara nije uspevao na taj način da hipnotiše po 3-4 sata ljude, ne samo pesmom, nego i urnebesnim humorom. Ali, znate, on je bio stand-up umetnik pre nego što je stand-up kao umetnost prepoznata na ovim prostorima. Znate, on nije bio ono što u Americi kažu Lenny Bruce. On je imao svoju vrstu humora, on je dnevno reagovao, on je reagovao kad izađe na binu, šta vidi u publici, umore da nađe neki ugao da kaže nešto što nam je bilo lekovito. Znate, bez njegovih pesama bismo bili siromašniji mnogo, ali bez njegovog duha bismo davno bankrotirali. Ja. Ako se slažete, ipak ćemo Đorđu posvetiti najviše pažnje od svih ovih ličnosti. Postavio bih još nekoliko pitanja, molim vas. Prvo, vaše lične impresije. Slušao sam vas kako ste bili zajedno na jednom festivalu i potom otišli u hotelsku sobu gde on vama prosuo jedno 3-4 pesme. Kada vas je pitao vredi li ovo šta, vi ste rekli pa eto samo 2 miliona dolara i pogrešili ste za duplo. Da, ako me već pitate, ja sam Đorđa Balaševića upoznao iza scene Boom festivala u Novom Sadu 1977. u decembru. Kada je Bogica Mijatović, urednik Radio Novog Sada, doveo tog momka i rekao, evo on ima jednu pesmu koja se emituje na Radio Novom Sadu, ali niko neće da je objavi ili ne može da dobaci do diskografske kuće. Ja sam zamolio da mi uz tu kasetu potpiše jedan papir da mogu, da imam ovlašćenje da mogu ugovarati objavljivanje. Nisam znao koja je pesma. Došao sam kući i čuo sam o čemu se radi i uspeli smo. Nije bilo interesovanja u Beogradskoj izdavačkoj kući velikoj, nije bilo u Zagrebačkoj, ali je RTV Ljubljana objavila u Razdeljak te ljubim. 182.000 ploča je prodato tokom januara i početkom februara. Onda je 1978. bio taj tradicionalni veliki zapravo festival zabavne muzike u Opatiji. To je inače naš najstariji domaći festival zabavne muzike. On je krenuo 1958. onda je kasnije nastalo Beogradsko proleće, Šlager sezone, ne znam, Zagrebački festival i sve ostalo, što je bilo po velikim centrima Jugoslavije, Splitski festival, ali ono što je bilo važno, Opatijski festival, do njega se najviše držalo. I obično su ga organizovale radio stanice, radio televizijski centri. I te 78. je domaćin bio Novi Sad. Nekako je i taj mladi čovek pozvan da učestvuje sa pesmom koju je odabrao, ja mislim, pokojni Angelo Vlatković, koji je tada bio urednik Radio Novog Sada. I on je izašao na binu polufinalu, svećam se, u jednoj onoj ruskoj košulji bez kragne, onako sa gitarom, otpevao neke nove klince. Nam svi su bili zbunjeni, niko nije računao da on nešto može uraditi i sutradan su objavili da on u finalu. I mi smo sedeli u hotelskoj sobi i ja sam ga pitao, pošto smo tada počeli da nešto normalno komuniciramo, ja sam čuo jednu pesmu među vremenu koja se zvala koja je bila o Kristiforu Kolumbu, Kristifore crni sine, gde se dade u daljine. I to je meni bilo onako intrigantno kad sam čuo. Rekao si, imaš još neku pesmu uz to? I on je uzeo gitaru u hotelskoj sobi, seo na krevet i odsvirao 4 pesme i ja sam rekao, pa ovo vredi 2 miliona. I kažem, i danas prevario sam se. Računica mi je bila pogrešna.
Sve te četiri pesme su se strašno kasnije prodale, ali vredile su mnogo više od 2 miliona. I kad danas saberete sve što je sa tim pesmama napravljeno, vrede mnogo više. Ali, čuo sam Snašu sa Salaša, jednu pesmu koja se vukla kao što se vuče letnja prašina po šorovima vojvođanskim, krene neobavezno kao povetarac, pa onda ide kroz sokake, pa šta je sve taj vetar sreo pored kog prozora, pored kog čardaka, pored kog odžaka, u kom dvorištu je šta bilo. I ja sam slušao tu pesmu, ona je trajala jedno 25 minuta. I sećam se, tada sam imao veze sa Studijom B, dolazio sam subotom u emisiju Od ručka do ručka kod Marka Jankovića, i rekao sam da bi bilo interesantno, s Markom sam pričao, bi bio gost. Ali me u hodniku, kao što bi obično radio, bi me zaustavio Duško Radović, subotom. Dolazio je u podne tamo i pitao me šta ja mislim o tom malom. Ja sam rekao, dopašće vam se. Ja sam obećao ću ga dovesti kod njega i kod ga sam Duška da ga upozna. Đorđe je bio oduševljen, pomisli da Duško Radović ima, prepoznao je nešto u tome što on radi, i ja se sećam kada je Marko pozvao njega jedne noći na Studio B. On imao verziju s naše Salaša od 45 minuta. Ali to je bilo, trebalo je da bude od 11 uveče do ponoći, valjda je trebalo do 2-3 ujutru. Ali to je bilo nezapamćeno, propraćeno. I znam sa koliko je interesovanja Duško Radović u toj fazi pratio taj talent. I znam po Beogradu, kad su ljudi počeli da ga prepoznaju, da prepoznaju to što je on radio, način kako je opevao Vojvodinu, a ne zaboravite, tada je još Mika Antić bio živ, on ga je podržavao, podržavao ga i Pera Zubac, podržavali su ga svi oni za koje mi smatramo da su poete vojvođanske, prečanske, ili naseljeni prečani. I ja se sećam, tog proleća sam u Sarajevu dobio jednu knjigu Duška Trifunovića, koja se zvala Knjiga za čitanje i pevanje. I ja sam tu knjigu poklonio Balaševiću i rekao, e, ovako jednu knjigu ti treba da napraviš. I on je stvarno napravio posle toga jednu takvu malu knjižicu koja se fenomenalno prodala, koja je imala fantastične reakcije. Sećam se pravih pesnika sa prostora Jugoslavije, da su svi bili oduševljeni tim talentom. I kad kažem, kad je Bog leteo, da je prosuo vreću talenata, da je mu se odcepila ta vreća i da je to palo nad njegovim krovom, to je istina. Jer toliko smisla za jezik i toliko smisla za naravi prečanske, to se nije pojavilo u drugoj polovini 20. veka. Da, bio je on svestan toga, ja sam ga slušao u intervjuima gde je rekao, kaže, ja sam očigledno bio neki mali dečkić i samo sam osjetio prst ovako neki koji izgleda došao sa visine, ja sam se zbunio i krenulo je, to je jednostavno u njemu bujalo vulkanski. A koliko je to sve bilo štedro od strane Gospoda prema njemu, govori ipak i o tome da je on ne samo pisao tekstove, već i da je komponovao. Mislim da se to minimizira kao njegova vrednost. Prosto, šta mislite o Balaševiću kao kompozitoru? Pa znate šta, ja sam bio taj prvi koji je napisao loš tekst o njegovom albumu. O prvom albumu. Moj mami umjesto maturske... Da, napisao sam pesnik u lošem društvu. Imao sam suđenje, tužili su me ljudi koji su pravili tu ploču. Ja sam u tom tekstu pisao da je on pogrešno protumačen na toj ploči. Aha. Da njegova poetika zaslužuje drugačiji zvuk. Kao što duboko mislim da je on naš Bob Dylan upravo zato što je 90% tog zvuka zasnovano na tradiciji koju podrazumeva ravnica. Na
upravo tom bogatstvu tradicije Panonije i Vojvodine. Kako u zvuku, tako i u njegovom duhu. To je upravo radio i Dilan. Dilan je pokupio i celu svoju umetnost je bazirao na tradicionalnoj muzici folk američkoj ili irskoj. I to je to. Ali on je imao nekoga od početka da to razume. Ja sam mislio da Đorđa ne razumeju dobro na toj prvoj ploči. Imao sam suđenja, morao sam i da se slikam po groblju, pošto su mi prekli da će me pojesti mrak, autori ploče, pa sam se slikao na groblju pre nego što me pojede mrak, pa mislim to je bila godinu i po dana zabava, pa smo na kraju svi osuđeni. Svi osuđeni, da. Ali ja se toga ne stidim. Posle je on u nekim intervjuima rekao da sam možda ja u pravu. Da sam možda u pravu i onda je krenuo da radi sa ljudima koji su ga bolje razumeli iz njegove blizine. I onda je, ako znate, odlazi cirkus od Panonskog mornara, to je drugačiji malo zvuk. To je zvuk koji liči na ono o čemu ja pričam. Više. I prosto ja sam verovao da je nekad prijateljstvo nije prećutati pa biti saučesnik i u onome što nam se ne dopada. Ja sam mislio da je prijateljstvo nešto što imate pravo da kažete, da vam se ne sviđa, da vas niko ne pita. Znate, ta ploča je nastala prilično brzo, jer su išli na kartu posle pesme Računajte na nas, da treba izaći s albumom. I sigurno da se album puno prodao, ali sve ono što je posle usledilo je bilo uspešnije. Pa možemo primetiti da ovi poslednji radovi su apsolutno u nekom vojvođanskom tradicionalnom melosu. Kad malo bolje razmislite, sve jeste. Ne možete da pobegnete od onoga što nosite u krvi, u genima. Ne možete da pobegnete od toga. Znate, možete da se kamuflirate. Ali čovek se obično kamuflira ono što jeste. Znate, vi možete da pokušate da radite nešto, ali negde, u suštini, u osnovi, vi ne možete da pobegnete od sebe. I ja mislim da se to kod njega najbolje i očituje u svemu što je radio. Nažalost, ostaje dužan možda da snimi neke pesme koje je verovatno imao, a nije snimio. Verovatno. Ja odmah da vam kažem, po meni, jedina himna koju ova zemlja zaslužuje, njegova pesma Srbija na istoku jedino u kosmosu. Nikad je nije snimio, nikad je nije snimio. Ja imam originalno napisan taj tekst, čuvam ga. Kakve ovo što se peva, pa to ne možete sa tim pesmama, ne možete da se identifikujete. A sa tom pesmom možete. Sa tom pesmom možete. I ako njegova porodica nekad dozvoli da se ona objavi ili da se oštampa, vi ćete vidjeti o čemu govorim. Da. Govorim o pesmi kad čujete, ja kad sam je prvi put čuo, ja sam se odmah rasplako. Odmah rasplako, jer to je to. To je to. To je to. I moram vam kažem, na isti način kako sam slušao himnu Zemlju u kojoj sam rođen, bez obzira da li je to pesma koju smo nasledili od one himne nastale u Čehoslovačkoj vezano za sokolski pokret, Hej Sloveni, da li je to to ili nije, vi kad čujete neku pesmu, ona vas se duboko tiče. U svim važnim pesmama našeg jezika, kojih ne bi da se odreknemo, ne pričam samo o Balaševićima, imate nešto što vas se tiče. A u toj pesmi imate nešto zbog čega ste ponosni na zemlju u kojoj ste rođeni. Prosto, znate, ima tog čuda, nevezanog za, kako da vam kažem, za ideologiju, za veru, za narod. Ali imate to da kažete, ja volim ovu pesmu. To je pesma koju osjećam u mojim kostima, koju osjećam u mojim praocima. Nažalost, ne znamo za tu pesmu, ali od ovih poznatih, jel možete da nam istaknete neku koja se vas tiče, gde ste se možda prepoznali, identifikovali, neka koja najveće emocije budi kod vas? Znate šta, ja sam imao zadovoljstvo u mandatu kad sam bio urednik u PGP-u, da se upustimo u snimanje
njegovih koncerta i da objavimo koncertnu ploču. Ta ploča se zvala Baladašević, sastavljena samo od balada koji su snimljeni u raznim okolnostima, od studija M, koji nažalost se sada gasi u Novom Sadu, preko najvećih hala tadašnje Jugoslavije 86. i 7. godine. I kad vi čujete kako sportska hala u Zagrebu peva neke nove klince, ali kako su horovi poređani, u jednom momentu čujete FM pevaju ženski deo publike, a u drugom peva muški deo publike. I kad čujete kako tih 11-12 hiljada ljudi peva te pesme, vi ne možete budete ravnodušni. Prosto. Ili život je more. Dobro, vi ove pesme što znamo, bez kojih ne možemo, ne znam, Vasula Dačkog i to je u opisu. Ali kad čujete kako te različite generacije, svako nalazi svoj glas u tim pesmama, to je meni bilo fenomenalno. A onda, kada je umro Vojkan Borisavljević nedelju dana posle Đorđa Balaševića, ja sam, verovali li ne, našao fotografiju sa mesama 1987. godine, gde ja stojim u sredini, s jedne strane stoji Vojkan Borisavljević, a s druge Đorđe Balaševića. O, gospodine. Zašto? Dogovaramo se kako, kad Đorđe da peva pesmu, samo rata da ne bude. A za tu ploču, Baladašević, dupli koncertni album, on je snimio dve pesme u studiju iz Cuga, jedna je bila Samo rata da ne bude, znači 87. a druga je bila Poluspavanka. I to je bio kao bonus, poklon ko kupi album. I ja se sećam kad je ta pesma 87. te 87. Kad je već počelo veliko ključanje bivšoj Jugoslaviji, kad je izvedena, da smo svi ostali onako, kako vam kažem, zatečeni, poraženi. Znate, niko nije slušao pesmu. I onda ko ne sluša pesmu, slušat će Oluju. Ali ta, recimo, ploča, to je najprodavanija ploča u istoriji jugoslovenske diskografije, živi album, 190.000 je prodat u Cugu duplih albuma, to znači 380.000 je prodato. Više od Bijelog dugmeta? Ne, Bijelog dugme je u tom momentu imalo onaj album iz 86. koji je prodat blizu 800.000. Tada je već, ne, dobro, Riblja čorba je imala već 81. Mrtvu prirodu, 531.000 je prodat album, ali Balašević je imao svoju publiku, ali taj koncertni album sastavljen od balada jeste bio slika, znate, da li peva 150 ljudi u studiju M ili kažem vam 12.000 ili na otvaranju Univerzijade u Zagrebu gde peva na Maksimiru gde peva 70.000 ljudi ili na stadionu rukometnom u Zagrebu gde peva 9.000 ljudi ili u Beogradu gde peva 4.500 ljudi. U svakom slučaju uvek je to taj odnos, nema veze da li ima malo publike ili mnogo publike, ali reakcija i doživljaj tih pesama je nešto uzbuđujuće. Kad smo reakcije publike, moram da vam kažem da sam se malo iznenadio kad sam vas slušao u intervjuima, nadam se da se dobro zapamtio. Kad su vas pitali koji biste album poneli, ne znam, na pusto ostrvo, vi ste rekli Sabrana dela Brusa Springsteena. Ali kad su vas pitali ko je najbolji koncert na kome ste bili, rekli ste Đorđe Balašević, 70 i neka godina, kad je izašao sam sa gitarom, da li je u Domu sindikata ili tako nešto. Da, ali vi to morate da znate. Šta je koncert? Znate, šta je koncert? Koncert je deljenje. Deljenje dobrote i ljubavi koja se prepoznaje kroz pesme. Ali dobar koncert ne može da bude ukoliko nemate ispred vas oni koji vam vraćaju energiju i ljubav. A vi, kada saopštavate svoje delo, kada izjavljujete svoje delo,
a u očima tih ljudi prepoznate emociju koja je vas možda nagnala da razmišljate o temi tih pesama ili da se ne stidite te pesme, jer kad ih pravite u svojoj sobi, u svojoj garaži, vi nikad ne znate njenu sudbinu. Ali kad vidite i kad čujete da se to tiče nekoga, na način kako se ticalo kada je Đorđe Balašević bio u svojoj najboljoj formi, kada je bio raspoložen to da deli, ja se ne sjećam da je nekad bio neraspoložen, ali generalno kad je bio raspoložen, to je bio doživljaj. I znate, zato njega žale. Žale ga zato što znaju da to nije bilo programirano, da nije bilo prevara. Znate, vi na ploči, pogotovo danas, možete uzeti, imate kompjuter koji može i od mene napraviti savršenog pevača, koji svaki instrument može napraviti da zvuči kao Jimi Hendrix ili ne znam, ili kao Keith Emerson, klavijatura, nije važno, sve se može napraviti, ali ono što se ne može napraviti, to je ono što vam je Bog jednom dao. Znate, mi pripadamo velikom žanru muzike koga su pravili nesavršeni ljudi, samouki, koji su, praveći te pesme, ulazeći u svet tih pesama, sticali znanje, širili svoje obrazovanje, prepoznavali neka nova tehnološka dostignuća. Radoznalošću prepoznavali talente na drugim jezicima, ali pokušavali da uzvrate na svom jeziku, da učine referentan odgovor na te vrednosti. E, u tome su važni neki ljudi na našem jeziku, u ovoj vrsti muzike, u ovoj nesavršenosti. Znate, šta vi imate od te savršene muzike ako vas se ne dotiče? Nemate ništa. A kao svaka umetnost, ako u njoj nema emocija, ako se posle doživljaja tog koncerta, te ploče, tog razgovora, tog smeha sa tim koji je ispred vas, ne osjećate bolje, ne osjećate bogatije, pa šta vi tu tražite? Vi nemate razlog tu da budete. Znate, kako da vam kažem, ja verujem, ali me pogrešno ne razumete, da su najbolji koncerti zapravo nastavak najboljih liturgija, najvažnijih liturgija. Jer koji je smisao liturgije? Koji je smisao da posle nje budete bolji čovek, da se preispitate, da kažete, pa dosta sam bio ovakav, a možda mi ovo ne valja. Možda bi ja mogao da budem malo bolji. Da možda mojim primjerom utičem možda i tamo gde sam ostavljao negativan trag, da pokušam da ostavim pozitivan. E, ja mislim da je to smisao makar muzike koju sam ja proveo najveći deo svog života. Pa da, čini mi se da je to baš kao i u velikoj literaturi, tako, da kada ti genijalni autori stvore neke likove, tako, oni itekako postanu živi. Znači, oni se usele u nas i na neki način nas vaspitavaju, koriguju, hrane našu dušu i naše srce. Pa jeste, zamislite kakav bi taj svet bio bez takvih književnika, pesnika, slikara, filmskih autora, pa i ljudi koji su pravili ovu muziku. Znate, mi smo bili siromašni, kad pričamo o velikim umetnostima do Beatlesa, taj svet je pripadao solistima, znate, skifovima, pojedincima, svi veliki su bili pojedinci. Beatlesi su bili prvo tvoračko jezgro u 20. veku. To više umetnost nije pripadala jednom, nego grupi ljudi koja je to stvarala. I oni su u stvari pokazali da autor može biti grupa. I to je nešto što je važno, što je ohrabrilo mnogo ljudi na zemaljskoj kugli da se upusti u tu avanturu kreativnosti. E, iz tog primjera, jer kad pitate Balaševića, a ko su mu uzeli, on će kazati Beatlesi. Kad pitate Johnnyja Štulića, ko su ti uzeli, on će kazati Beatlesi. Znate, svaki veliki autor će vam kazati da su Beatlesi. Znate zašto? Zbog slobode koju su oni otvorili, zbog prostora slobode. Oni su otvorili svima sumnjičavima, svima uplašenima,
svima koji su sumnjali da to što rade, što sanjaju, što veruju, ima ikakav kapacitet. Beatlesi su rekli, pa slobodno radi, neko će te razumeti. Beatlesi su imali Georgea Martina, koji je generacija, mnogo generacija ispred njih, koji je to prepoznao i ohrabrio ih i gurno ih u to i bio, kako da vam kažem, bio ona dobrota koja ih je čuvala tih 8 godina. Tako smo i mi imali sreću. Tako smo mi imali u ovoj sredini sreću. Da imamo takve ljude, da imamo Nikolu Karaklajića, da imamo, malo pre sam spominjao Duška Radovića, da imamo Miku Antića, da imamo Angela Vlatkovića, da imamo Arsena Dedića, da imamo Duška Trifunovića. Znate, u toj zemlji je bilo ljudi koji nisu pripadali toj generaciji, ali su shvatili u kom pravcu ide svet. I da ne smemo da budemo samo karbonska verzija na gitarijadama, svi imamo tuđe pesme. Nego daj slobodno, radi nešto svoje. Ako to vredi, neko će prepoznati. Ne zaboravite da najstarija beogradska grupa, Iskre, osnovani 1959. Oni kad su potpisali ugovor, Nikola Karaklajić je doveo Radio Beograd. Oni su postali omladinski orkestar Radio Beograda. Ali su imali sreću da njihovu ploču ne objavi PGP Jugoton, nego objavi Diskos iz Aleksandrovca. A tu je glavni urednik, bio najveći kompozitor svih vremena u ovoj zemlji, Darko Kraljić. On je prepoznao da u tim klincima ima nekog čuda. Razumete? Da. Bez Darka Kraljića, ko zna da li bi Iskre, siluete Tomija Sovilja, siluete Zorana Miščevića, prvi ženski orkestar Sanjalice, da li bi Bata Kovač 1964. iz Sarajeva poslao 4 mladića idu Strebevića, gde sviraju Indeksi, gde peva Edo Hamšić, da objavi upravo Darko Kraljić. Dakle, šta hoću da vam kažem? Imali smo sreću što je u nekim vremenima ljudi koji nisu pripadali tome što mi nazivamo rock muzika, prepoznali su čudo rock muzike i dozvolili su nekim mladim, nestrpljivim, nesavršenim ljudima da iznesu svoj talenat pred publiku. Obodrili ih. E, to je veoma važno u jednoj civilizaciji, u jednom društvu koji ima veće ambicije osim da bude slugeranski i da samo kopira tuđu kulturu i tuđe vrednosti. Da, pa naravno svi su imali svoje uzore i to je jedna niska gde se ono jedni na druge naslanjali, ali sećam se jedne pesme Đorđa Balaševića, zato što ćemo pričati o toj ličnosti takođe. On je rekao, svaku noć pre nego zaspem, ja sanjam da budem Arsen. To je bio njegov pa, san. Pa dobro, znate šta, ja to verovatno sam dosadan kad to ponavljam. Ali Arsen Dedić nije 69. objavio taj svoj prvi album koji se zvao Čovek kao ja. I da nije rekao ja. Ko zna u kom pravcu bi išla domaća zabavna muzika? Do tada se pevalo mi ili se pevalo neutralno. On je prvi rekao ja. Znate, do tada je prvo lice jednine bilo prvo lice množine. A zahvaljujući tome, iz njegovog šinjela su svi izjašnjeni najvažniji autori našeg jezika. Zašto? Zato što su u velikom primeru. Ne zaboravite, Arsena smo prepoznali tek kad smo počeli da ga gubimo. Na pravi način. Znate, u početku su sa podcenjivanjem gledali i slušali te pesme. Računali su ima boljih pevača. Znate, računalo se pa onaj bolje peva. Znate, pa Đorđe Marjanović je ceo život patio zbog toga što nije bolji, odnosno patila je njegova karijera što su neki rekli, pa ima mnogo njih koji bolje pevaju. Ali ova stvar nije boks ko je jači, ko bolje udara, nego ko vas se više tiče. Znate, ko na vas ostavlja dublji trag, ko vas inspiriše, ko vas motiviše, ko vas menja, ko vam menja agregatno stanje. E, to su ti veliki čudotvorci zbog kojih smo mi ponosni što smo pripadali tom vremenu, prosto.
Da, pa apsolutno ne možemo reći ni za Đorđa ni za Arsena da ih je krasio Bog zna kakav glas, ali njihove pesme niko nije mogao bolje da otpeva od njih. Oni su bili jednostavno, nisu dozvoljavali da se kopiraju. Pa zato što, znate, veliki, veliki, kad izađu na binu, oni iznesu celo čudo kosmosa. Oni iznesu sve. Znate, o tome sam pokušao da pričam kad pričam o Balaševiću. Kao što Balašević kada izađe i kad je izlazio, iznese sve ono što podrazumeva kultura i tradicija ravnice, Panonije, ali da se toga ne stidite, tako i Arsen. Kad Arsen izađe, on je iznosio mediteransko iskustvo, on je iznosio iskustvo francuske šansone, grčke muzike, velikih autora italijanskih, velikih autora francuskih, velikih autora belgijskih, kao što je bio Jacques Brel, nije se stidio Okudžave ili Visockog. A na kraju krajeva, Arsen Dedić je kao takav prvo prepoznat u Italiji. On je dobio nagradu treći na svetu. Dobio je pre Dilana tu nagradu. Dobio je pre Brela tu nagradu koju je dobio Tenko. Znate, on je treći u nizu tih velikih dobitnika. Zašto? Nisu oni razumeli njegov jezik. Ali su vidjeli da je to što on radi važno. Da je način kako interpretira svoju sudbinu, svoje viđenje sveta. Veoma interesantno i ne mora da se gleda drugim kriterijumom nego što se gledao Brassens, Edith Piaf ili Jacques Brel. Ne. On je na ili Cohen ili Dylan. On je pevao na isti način. Ja se sećam. Jednom je Arsen Dedić pitao moju suprugu: koga ti najviše voliš? A ona mu rekla: Cohena. A on je rekao: ja sam 3 godine mlađi, meni ćeš 3 godine više voleti. Niko više nije plako kad smo čuli vest da je Arsen umro. I rekla mi je: kad odeš na grob, kažemo da ga ja više volim. Uf, Arsen je zaista i po mom mišljenju apsolutno u tom rangu najvećih kantautora sveta i potpuno potpisujem jednu misao, čuo sam, čini mi se, baš na Hrtu, da je Arsen Dedić pripadao nekoj kulturi takozvanoj visoko ili tih velikih naroda, ili da je pevao na engleskom, da bi on dobio Nobelovu nagradu, kao i Bob Dylan. Treba preslušavati njegove pesme, oni nisu na prvo slušanje, prosto kao da mora da postoji neka zrelost unutrašnja, ili tako. Pa i vi kad čitate Dostojevskog, ni on je na prvo slušanje. I kad čitate Homera kao klinac, kao obaveznu literaturu u školi, ni to nije vama sve jasno. Znate, kad Cervantesa ili Šekspira čitate, vama kao klinac, vama sve to baš nije najjasnije, se ne lažemo. Pa nemojte mi kažete da Prokletu Avliju razumete sa 14 godina. Ni na Drini Ćupriju na način, ni se obe, ni Lament nad Beogradom može da vam govori kogod hoće. Najveći glumac na svetu, ako imate 12 godina, ne razumete kao kada se život izgužva, kao kad ste prošli kroz ono kroz što morate da prođete da biste došli do nekih godina i do nekih shvatanja. E, ti veliki su veliki zato. Zato što rade to što drugi bi želeli, a ne umeju. A znate, niko, ja sam recimo jednom prilikom bio strašno zbunjen. Ako odete u Mons, to je grad na granici između Belgije i Francuske, popinjete se na taj toranj i sve ispod nekako valovito ka Francuskoj se smiruje, okolo su neki veliki rudnici i kažete: šta ima u tom gradu? Znate šta ima? Ima jedan samostan. U tom samostanu je bio zatvoren jedan, kazali su, lud čovjek. Ali on je gledao tu prirodu okolo. Izašao je i rekao: ja ću budem slikar, Van Gogh. Znate, kad vi ne shvatate i ne znate kad će izaći, odakle, pod kojim okolnostima, ko, pa ne prodati nijednu sliku, pa umreti, pa onda shvatite koliko je to delo. Znate, kad idete kroz Toskanu, pa kad vidite šta su radili ti veliki,
ti veliki, Leonardo, ne znam, šta je radio Michelangelo, šta su oni radili kad prolazite tom Italijom? Kad odete, ne znam, u Peruđu, pa vidite susedno brdo Azizi grad, pa kažete, pa odatle je pošao onaj Franjo, pa tamo, kad odete u San Francisco, kažete, dokle je dobacio, a da nije znao iz cuga. I kad znate kakve tragove su ostavili ti nekakvi veliki ljudi, proroci, nisu umetnici samo umetnici, oni su proroci. Oni nam govore šta će biti. Znate, ja mislim da je na kraju krajeva svaki junak svake religije u stvari veliki umetnik. Jer je svojim životom je postavio neke principe bez kojih u umetnosti i civilizaciji ne možete ostaviti trag. Da, ima ona priča kako se, ne znam, teolozi i filozofi skupljaju i kreću na vrh nekog brda da ga osvoje i onda kažu, pa čekaj, ovde su već bili pesnici. Znači, nekom svojom intuicijom, kao što je Đorđe imao intuiciju da predvidi da dolazi velika nesreća i tako dalje, ali kad ste pomenuli opet mog miljenika iz sveta slikarstva, to je Van Gogh, dakle, to kada sam prvi put video njegovo delo uživo i ta neka senzacija je neuporediva, to je kao grom da me je udario, ali zanimljivo je da eto za života je naslikao u veoma kratkom periodu, mislim oko 800 slika, da je prodao samo jednu, ali gde je ključ svega? Jedna od posljednjih misli koje on izgovorio kada se opraštao sa ovog sveta, rekao je, voleo bi kada ljudi gledaju moje slike da pomisle samo jedno, kako je ovaj čovek osjećao? A znate kako to možete prepoznati? Kad odete u Amsterdam, u njegov muzej. I kad vidite taj red koji svakodnevno, uprkos kiši, uprkos oluji, uprkos suncu, taj red koji se oteže stotinama metara da uđete, i onda uđete unutra. I onda imate u tom jednom velikom prostoru ovako kao fotelje, klupe nameštene, i onda vidite ljude različitih generacija, različitih boja koža, različitih jezika, kako na isti način svi plaču. Znate, gledaju i plaču. Znate, jer to je gradacija, to je, znate, lepo, lepše, najlepše, pa onda u pizdu materinu i onda počne plačati. Znate, to je ta vrsta gradacija umetničkog dela. Znate, ne možete kazati, ovo je divno, ne, morate negde biti primat. Pa kazati, znate, morate iskazati neko urliče, neko plače, a neko ode potišten. Jer kad vidite veliko umetničko delo, veliko postignuće, vi tek onda vidite koliko ste mali. Tek onda prepoznate pred tim čudom, ja sam imao sreću da se nalazim pred raznim čudima u ovom svetu, i kad dođete ispred njih, koliko ste mizerni, koliko ste ništa, koliko sve što radite je ništa. Ali je vaša obaveza, vaša ljudska dužnost je da ostavite neki trag, da kažete jeste, bio sam u ovom svetu, znam za njih, ne stidim se što ih volim. Znate, ne stidim se što ih volim. Ne stidim se što, ko zna kakav bi bio da to nisam video, da to nisam pročitao, da to nisam čuo, da to nisam gledao, da nisam bio blizu toga. Znate, to je nešto zbog čega vredi živjeti u ovom digitalnom svetu. Znate, vi danas, zahvaljujući kompjuteru, možda budete istog momenta u svakoj ulici na svetu. Ali ne zaboravite, Beatlesi su jedini pre interneta bili u svakoj ulici na svetu. Znate, Michael Jordan je bio u svakoj ulici na zemaljskoj kugli poznat. A Beatlesi su radili ono što nije uradio ni jedan veliki osvajač u istoriji. Osvojili svet bez kapi krvi, bez jedne žrtve. Niko nije morao da bude ubijen, niko nije morao da bude uhapšen, niko nije morao da bude izopšten iz javnosti, nikom nisu oduzeta prava zato što je voleo Beatlese. Znate, i te poruke koje su oni slali, znate, prva Mondovizija 67. 30. maja, All You Need Is Love, kad je bilo promovisano,
tada je, znate, mi smo bili zapanjeni, 200 i nešto miliona ljudi je to gledalo u direktnom prenosu preko satelita. Nikad toliko ljudi nije bilo vezano za tu stvar. Znate, lako ćemo posle pričati, bilo je puno ljudi, ali ja sećam Live Aid-a, to 12. 13. jul 85. Ceo svijet je gledao ta dva koncerta iz Londona i Filadelfije, u kome smo i mi učestvovali, ovakve kakve jesmo. Ali prosto, što ću da kažem, kad znate da je toliko ljudi, ja sam odrastao u kulturi kad se pričalo da je, zahvaljujući Elvisu Prisliju, Dick Cavett imao svoj najgledaniji program, da je gledalo 67 miliona prvi nastup, onda su Beatles gledali navodno 110 miliona, 64. kad su došli u zimu u prvi put u Ameriku, da ih je toliko ljudi gledalo, a mi smo imali ove događaje koje više ljudi gledalo. Znate, a nije gledalo objavu rata ili potpisivanje nekog mirovnog sporazuma. Ne. Ne. Divilo se tim nekakvim stvarima. I znate, mi sad živimo, što je dobro, živimo u svetu kad se napravi neka velika umetnost. Taj događaj stvarno okuplja ljude. Sad imate taj umetnički turizam, neko zapuca iz Beograda, često mi prijatelji idu u Beč da gledaju velike izložbe koje ne dolaze dovde. Ljudi putuju zbog koncerata po svetu, ljudi putuju zbog pozorišnih predstava, zbog festivala. Znate, ne razumeju jezik, ali imaju potrebu da ih to opeče. Znate, malo pre ste mi spominjali Springsteena. On je objavio tu knjigu, svoju autobiografiju, i onda otišao na Broadway. Podgovorili su ga da u sali od 874 mesta, je li tako, da napravi od oktobra do nove godine, da krene sa 18 nekakvih svojih predstava, gde bi on sa akustičnom gitarom svirao i pričao delove svoje autobiografije. To je potrajalo 278 dana uzastopce. Na Broadwayu uzastopce. E, znate zašto? Zato što to, kada čovek, Arsen mi je to umeo lepo da kaže, neću da pevam ako im ne vidim oči. Znate, on je pričao to iz svoje autobiografije i svirao im neke pesme. Niko nije znao šta će on da svira. Zato ga volim, što nikad nije uključio nijednu protezu, nijedan kompjuter, nego je uvek sve uživo bilo i nikad niko nije znao šta će da svira. On je rekao, ja bi najradije svirao po kućama. E, a nima jedna druga stvar koju ne znam da znate. Kad izađu Rolling Stones i na binu, na turneji samo sviraju iste pesme u svakom gradu. 23 do 25. Springsteen kad izađe na binu, znate kako to izgleda? Pre Springsteena minut izlazi tehničko lice i pred mesta gde stoje muzičari baca papir. Baca papir. Na tom papiru je šta će svirati. On odlučuje i svojom rukom piše, oni fotokopiraju i bacaju ispred muzičara šta će svirati. Ta trenutna inspiracija. Da, evo zašto. Kad kreće na turneju, uvek vežbaju 120 pesama. Vežbaju. I uvek na svakom koncertu mora bude samo jedna pesma. BTR, Born to Run. Mora da bude. Sve ostale ne moraju da budu. Promenljive, da. Sve ostale ne moraju da budu. Ali kad odete, osim tih pesama koje su napisane na licu mesta, se izmislio, pita iz publike šta hoćete, onaj neko podigne i kaže ja hoću to, on ga izvede na binu, ajde da pevamo zajedno i onda krene nešto što nije predviđeno. E, to je umetnost, ako ima umetnosti u koncertu. Umetnost za mene nije ono što se samo odsvira na ploči. Za mene je umetnost kada u dodiru sa ljudima vi u toj pesmi pokažete ili nađete neki novi sadržaj, nov kvalitet. Novu emociju, sve one stare emocije, naslomite nešto novo što vas je tog momenta u toj publici nagnalo da to tako izvodite. Knjiga Agape Antologija 6 sadrži 12 razgovora o najznačajnijim rediteljima u istoriji filma. Bergman, Fellini, Tarkovski, Chaplin, Buñuel, Riefenstahl, Petrović, Zvjagincev. Tu su i intervjui s najvećim rediteljima današnjice, Mihalkovim i Sokurovim, kao i prava poslastica za čitaoce, razgovor Vladete Jerotića i Emira Kusturice na temu stvaralaštva. Agape 6, antologija filmske umetnosti. www.agape.rs
Knjiga Ja Nikola Tesla, autora Aleksandre Ninković-Tašić i Milorada Durutovića, sadrži autobiografske zapise, brojne anegdote, naučnikovu prepisku kao i prvi put na srpskom jeziku objavljenu Teslinu knjigu o srpstvu i Jovanu Jovanoviću Zmaju. Teslini roditelji, školski drugovi, prijatelji u Americi pišu o našem geniju. Dug vraćamo, a istina nas vodi do drugačijeg portreta Nikole Tesle. Ja Nikola Tesla, www.agape.rs. Ivan Đaja, Jovan Cvijić, Atanasije Nikolić i Ruđer Bošković razumeli su šta je potrebno udahnuti da bi se časnije hodalo kroz nedaću. Put su popločali velikim sjajnim delima. Večnost osvojiše srcem. Knjiga Zvezdobrojci 2, dom su njihovim nepoznatim pričama. www.agape.rs. Knjiga Agape Antologija 5 sadrži 12 odabranih razgovora sa akademikom Vladetom Jerotićem iz serijala Agape. U knjizi možete naći odgovore akademika Vladeta Jerotića na pitanja kako da upoznamo sebe, koje su glavne prepreke u procesu samospoznaje i zašto je velika životna istina da samo dela ljubavi ostaju. www.agape.rs. Milutin Milanković piše da će nauka Miki Alasa trajati kroz večnost, ali da on želi da čuva uspomenu na čoveka. Tako nastaje knjiga Čovek ispred nauke, koja kroz anegdote piše o najuzbudljivijem životu u nauci, životu akademika i Alasa Mihajla Petrovića. www.agape.rs. Pa, kad govorimo sada o nepredviđenim stvarima, evo da počnemo malo i o drugim ličnostima, iako smo evo dve obradili, i Arsena i Đorđa, ali tekst posvećen Buddy Holly-u nosi jedan kuriozitet koji me iznenadio, to sam saznao prvi put, da nažalost ta tragična sudbina te trojice mladih i veoma darovitih muzičara koji su izgubili život u avionskoj nesreći, su na jedan tužan, ali možemo reći i radostan način probudile nešto kreativno u dušama ljudi koji su kasnije se proslavili i menjali opet i nekako naše živote. To su Bob Dylan i to su naravno Beatlesi koji su i samo ime grupi dali po cvrcima. Ali ne zaboravite da je Bob Dylan kad je napustio svoj rodni grad, on je krenuo da sluša Buddy Holly-a. To je bio taj koncert posle koga je se za Buddy Holly i Richie Valens i Big Bopper zamenili svoje karte i seli u avion da bi se odmorili za sledeći nastup i tu poginuli. A ne zaboravite, Paul McCartney je veoma bio inficiran Buddy Holly-em. A kad znate odakle je Buddy Holly, iz tog malog gradića Laboka u Teksasu, to ne biste verovali. Ne biste verovali koliko je to mali gradić, odakle je izašao takav dečko sa 17 godina i pisao te pesme. Znate, to je nešto zanimljivo, moram da vam kažem. Kad sam operisan u Houstonu, i posle šok sobe su me pitali na kom spratu da me nameste, da ležim, da dobijem sobu svoju. Ja sam pitao koji gleda odavde ka jugu. A oni su rekli, na 16. spratu imamo jednu slobodnu sobu i tu su me pitali zašto. Ja sam rekao, hoću da vidim Poet Arthur, odatle Janis Joplin. Jer je to 16 kilometara udaljeno od Houstona, to je nikakav gradić. A mene interesuje fenomen. Odakle izlaze ti? Da. Odakle izlaze ti? Takvi. Znate, lako je kazati on je izašao iz Njujorka. Znate, lako je kazati on je izašao iz Beograda. Ali kad kažete on je došao iz nekog malog mesta, u malim mestima su veći sni. Više se sanja u malim mestima. Jer, znate, on ima da pređe do velikog grada, do šanse. A ovaj u velikom gradu, on je uvek blizu šanse. Pa kad tad će uleteti u tu šansu? Ali ovaj, koliko strahova ima da pobedi? Da. Koliko nesanica da prevaziće da bi došao? Znate, da bi učestvovao u nekoj audiciji, da bi neko imao strpljenja da vas čuje?
Danas mi živimo u ubrzanom vremenu, niko nema vremena da vas čuje. To je s jedne strane. A s druge strane, znate, kad biste vi verovali da ja i vi danas pričamo, a da je pesma broj 1 na Billboardovoj listi napravio dečko iz Beograda. Od 25 godina. Kad bismo mi to verovali? Znate, to nikad nije bilo u istoriji. Nikad nije bila. Znate, mi znamo da je Đoković broj 1, a niste nedelje na Billboardovoj listi Cardi B sa pesmom Up, koju je napravio dečko iz Beograda. Ja ga ne znam, ali ima 25 godina. I on je u Beogradu napravio pesmu koja se dopala toj gospođici iz Bronxa, čuvenoj, i koja je broj 1, dok mi pričamo. E, to je nešto što je divno, što je ostvarilo sne svih onih koji su ikad uzeli gitaru ili seli za klavir, pa mislili da mogu s pesmom nešto veliko da naprave. Znate, naša istorija popularne muzike se dugo hvalila sa Ivom Robićem i pesmom Morgan, koja je 1958. bila na američkoj top listi, i to je prva pesma na nemačkom posle Drugog svjetskog rata koja je došla na američku listu. Mi smo rekli, pa to je naš Ivo Robić. A mi sad možemo kazati, taj dečko, Yang Zha, on je, ja mu ne znam ni ime ni prezime, ali znam da mu je to šifra pod kojom radi, i znamo da je njegova pesma broj 1. Hvala, vi ste uvek imali tu neku sudbinu da promovišete upravo te anonimne, on više nije anoniman. Ma ne, kakvi, pa on je u svetu mnogo poznatiji nego u Beogradu. Da. Znate, ono što su, kako da vam kažem, ovog trenutka, ono što su Jokić i Đoković, to je on. U muzici. U toj popularnoj muzici. Da li mi volimo tu muziku, da li je slušamo na način kako smo slušali ovo, to nije važno. Ali se, ako se nešto meri, meri se i po tome da ste nekad bili broj jedan. E, bili ste broj jedan. Srpsko zvezdobrojačko jato ne umire. Tako da, rađaju se novi. Tako je. Ali evo kad kažete to, odakle su oni i kako su se tako vinuli u te visine, za jedno ime iz sveta muzike se kaže da je zauzelo vrh i da teško da će sa njega sići. Reč je o Jimiju Hendrixu i naravno o sviranju te gitare. Zašto, kao i za Mozarta se kaže, to je najveći kompozitor. Šta je po vašem mišljenju ta neka tajna koju nosi on u sebi? Znate šta je tajna? Šta? Idite, pogledajte film Woodstock. Pa gledajte završetak filma kad Jimi Hendrix u ponedeljak ujutru, umjesto u nedelju uveče, pred 40-50 hiljada ljudi svira američku himnu. Tu je tajna. Da čujete 1969. kako neko interpretira američku himnu, kako razbija pesmu i kako vi u toj pesmi čujete, kako u toj pesmi čujete zvuk Vijetnama, kako u toj pesmi čujete one studente koji dobijaju batine što se ne slažu sa američkom Nixonovom politikom, vi u tom instrumentalu, u tom zvuku gitare, čujete kako izgleda borba za rasna prava u Americi, i u tom zvuku gitare čujete kako neki hipici hoće da svijet bude drugačiji. To što je on uradio to jutro na Woodstocku vam pokazuje zapravo da kad vi pričate o gitari, a pričate od Djanga Reinharta, ne znam, od velikih umetnika gitare, pa kažete ovaj je najveći, najveći, a vi kažete, e, ovaj vam je u jednom momentu neplanirano pokazao šta je ta Amerika. Šta je dužnost umetnika? Da ima odnos, da ima odnos prema stvarnosti. Način kako je on to odsvirao. Danas vrlo dobro znate, na svakom poluvremenu u februaru mjesecu kad se igra veliko finale ragbi u Americi, jel tako, uvek imate da neko u poluvremenu peva američku himnu, odnosno peva američku himnu na početku. Ali nikad niko to nije uradio, ni će uraditi, a pevaju je svi najveći, svi najveći, svi najbolji, pa evo i Lady Gaga je pevala na Bidenovoj inauguraciji, pa su kazali šta je ovo, pa je osipala lisac kad je pevala, kazali su šta je ovo. A ja ću mislim još nešto kazati, kad pričamo o interpretaciji himne. Ima jedan događaj koji ljudi zaboravljaju ili ne znaju. 1900,
90. u zimu ili 91. u januaru je išao jedan mirovni karavan od Trsta preko Ljubljane, Zagreba, Beograda ka Sarajevu. I svuda se sviralo. Kao, nećemo rat, hoćemo da se ova situacija tenzije smire. I u Beogradu, ja sam učestvovao u tom pravljenju tog koncerta u Domu omladine, svijelo je 22 grupe iz Beograda. I izašlo je Koja. I osvijelo je himnu Hej Sloveni na basu. E, to je to. To je to. Kad čujete kako je on odsvirao Hej Slovene, vi ste videli da je zemlja ugrožena. Vi ste videli da te zemlje više neće biti. Jer to je dužnost umetnika da najavi, da kaže šta osjeća. I kao što je Hendrix na gitari to radio, tako i Koja na basu to radio. I toliko sam bio potresen posle toga, kad sam to čuo. Bio sam potresen, ali niko nije znao šta će se desiti. Odnosno, niste očekivali da će izaći čovek, uzeti bas gitaru i svirati Hej Sloveni. Slučajno sam Koju sreo na crnogorskom aerodromu jednom prilikom i kad sam ga pitao šta radiš, pa kaže isto već godinama. Šta? Pokušavam da proniknem tajnu zvuka Jimija Hendrixa. Dakle, on je do dana današnjeg apsolutno opčinjen, ali ne samo on, nego i vi ovde navodite zaista najveće B.B. Kinga koji kaže da je taj dečko otišao najdalje, da Tina Turner kad ga čula prvi put s leđa da rekla znam da će biti ispred mene. Ali ja vam moram reći, ja sam gledao Jimi Hendrixa posljednja dva nastupa. Gledao sam ga na ostavu White 1970. U to praskozo je posle njega izašla Joan Baez, posle Joan Baez Leonard Cohen, to je bio već ponedeljak, festival treba se završi u nedelju, a se završi opet u ponedeljak. Hendrix je tu svio i slušao sam ga 36 sati pred smrt u Ronnie Scott klubu u Londonu, u sredu uveče, on je umro, nađen mrtav u petak prepodne. Tako da, ja imam tu emociju doživljaja Jimi Hendrixa. Znate, imate, ali čega se sećam, recimo, sa ostrava White? Sećam se jedne stvari koju samo pravi smeju da urade. Počne da svira Machine Gun i prekinuo je pesmu. Rekao je, ovde nešto ne velja, sad ćemo iz početka. Znate, to samo mogu veliki. Mali to ne mogu. Mali nose svoju sramotu, mali nose svoju sramotu i beže od svoje sramote. Veliki, veliki su veliki, što će da vam priznaju da u tom momentu nisu na nivou svoje reputacije, ali ne žele da vi odete poraženi posle toga. E, šta hoću da kažem? Znate, teško je zamisliti instrumentalnu muziku bez Jimi Hendrixa. Znate, kao bez Milesa Davisa, bez Jimi Hendrixa, to nije ta muzika. Ali, kazat ću vam još nešto, ja sam imao prilike da razgovaram sa dvojicom velikih koji su mu bili tehničari. Billy Gibbons, gitarista iz ZZ Top, mu je u Njujorku bio tehničar, nosio mu gitaru, dok je još bio nepoznat pre Vava kluba gde ga je Chess Chandler otkrio podveru u Ameriku. On je već bio oduševljen njim i Lemmy. Lemmy je bio tehničar Jimi Hendrixu 67. godine po Londonu, pre nego što je otišao na Montreux i vratio se u Ameriku da pravi svoj studiju i to. Dakle, i da vi ste imali prilike da slušate te njihove priče, to je to. Ja sam pisao nekakav veliki tekst u jednoj od svojih knjiga o Hendrixu. Ja sam video jednu grupu devojku koja mi je ispričala njihov susret i njihov život zajednički. Upoznao sam je u Beču 1980. I kad sam išao na Bob Dylana i Mike Oldfielda, pa uveo sam je na koncert, nisam znao ko je, pa mi onda ispričala svašta, ali prosto to je nešto, Cathy Bauman, nešto čega se sećate. Znate, ti ljudi koji su menjali svet nisu bili ljudi za pocenjivanje. Jer trag koji ostavljaju je veliki. On je neizbrisiv. I znate šta je štos? Ja pripadam tom vremenu kad nije na bini bilo kompjutera i programirane muzike, nego izađeš pa iskrvariš.
Pa ti kažeš, e, ja ovo volim, a ja ovo ne volim. Ali danas, danas svako može da bude zvezda, ali ne može da bude umetnik. Ali kada sada pričamo o tome u čemu je tajna, možda ima nešto i u toj filozofiji života koju ti autori nose i o nekom etosu i o idealima koje su gajili. Mislim da uopšte niste slučajno izabrali dva citata kada je Hendriks u pitanju, a ja ću pročitati prvo jedan pa drugi. Rekao je, biću mrtav kroz 5 godina, ali dok sam ovde, proputovaću mnogim putevima i proneću moju poruku ljubavi, mira i slobode, koja će moći da se deli među ljudima širom sveta. A na drugom mestu, to je zaista dostojno ono najvećih filozofa i mudraca citat koji kaže, kada moć ljubavi nadvlada ljubav prema moći, svet će upoznati mir. Da, znate, nekad čujete, zapamtite nešto što nije u scenariju. Znate, vi kad kažete, onaj crnja gitarista, šta on zna? Znate, ja sam jednom zgodom, ja mislim, bila je 1976. ili 7. kad je John McLaughlin, veliki gitarista, došao prvi put u Beograd. Sa mnom je pošao Bata Kovač, pošto sam ga ja znao, da sedimo pijemo kafu u hotelu Jugoslavija. I znate šta? U jednom momentu sedimo, pijemo kafu i ja pitam, Johne, smem ja što te pitam? On kaže, ako sme, rekao, koliko ti dnevno vežbaš? A on kaže, ja ne vežbam. Ja mislim o gitari. 24 sata dnevno. Ja mislim. Da. A znate zašto on to kaže? Bilo mi je simpatično zato što je godinu ili dve ranije bio Paco de Lucia prvi put u Beogradu i kad smo izlazili iz koncerta, ispred mene su išla neka dva momka. I jedan ovako trese glavu i kaže, u alima da se vežba. Znate, u alima da se vežba. A onda čujete jednog velikog koji kaže, ja mislim. E, znate šta? Mi zaboravljamo da su muzičari i intelektualci. Znate, mi mislimo, to je onaj šareno obučen, to je onaj što svi onu gitaru. A zaboravili smo da i oni imaju neko obrazovanje, da i oni imaju neku biografiju, da su i oni čitali neke knjige, da su i oni družili sa nekim ozbiljnim ljudima. Znate, da su i na njih uticali neki koji su govorili o slobodi, o miru i o ljubavi. Znate? Da. Mi to često podcenjujemo. Mi često mislimo da o tim velikim stvarima imaju, da je to privilegija i posed samo onih koji su na vlasti da nam dele lekcije. Da. Mi zaboravljamo da su to civilizacijske vrednosti i obaveza Biblije da to ne zaboravimo. Znate, ne morate vi, kako da vam kažem, biti vernik, ali morate poštovati to što je starije od nas. Sloboda, ljubav i mir. Najuzvišeniji ideali. Ali ovu, vaš tekst o Hendriksu krasi jedna zanimljiva anegdota. Eto, naš narod kako se razmileo po svetu, pa se eto nađe u nekim prilikama da jedan vlasnik butika kože, je li tako, kožne obuće i odeće, je upoznao bukvalno pred... Pazite, Vanča, govorimo da. O njemu. Da, da, da. A pa Vanča je neopevan junak beogradski, znate, to je čovjek koji je zaslužio više pažnje, jer je sad u Beogradu. Zaslužio je, to je jedna od velikih priča 60. godina iz Beograda koja se preselila u London. Vanča je imao butik na ulazu na Kensington High Streetu u jednom ostavljenom magazinu gde su bili podeljeni butici krajem 60. i početkom 70. sa ćebadima. I znate, kako uđete na ulazu, on je tu prodavao sve od kože. Vanča je bio čovek koji jeste čovek koji nije uzimao meru, zažmuri, pogleda vas ovako i kaže šta treba, kapa, rukavice,
prsluk, čizme, pantalone, kožno. Pogledajte jug upu, onaj omot od zmijskih, sa koji od zmijske kože. To je Vanča radio. To je Vanča radio, da. I sad pazite, jeste istina da je došao Jimi Hendrix kod njega, on je oblačio pola muzičkog Londona u svom periodu, pre nego što je otišao u Hollywood i Las Vegas. Dakle, Vanča je prosto taj umetnik bio da zažmuri vas pogleda. Svirao je ovdje u grupi Bitnici i onda je otišao, pošto je znao da ima čudo u rukama, čudo u oku, čudo u smislu za šivenje, otišao i otvorio taj butik. Vanča je mene 1973. 73. da. U februaru, u ovo vreme. Upoznao sa čovekom koji je imao butik ispod njega, koji je prodavao pakistanske bunte. Znate, ono se nosilo nespremenute. I rekao je, evo, i ovaj hoće bude pevač, da mu ja ne lepim kod mene plakate, nikomu ne bi dolazio. Pevač se zvao Freddie Mercury. A onda me je odveo tri Stalesa, odnosno tri radnje dalje od njega, čoveka koji je imao kao, prodavali su long play ploče, ali to je bilo vreme početkom 70-ih, export-import, kada vi pošaljete koverat sa parama u indigo papiru, pa vam onda oni vrate ploče. Tako je ploče kupovao i Toma Nikolić u Kragujevcu, tam ja kažem. Odvede me Vanča i kaže, evo, znaš, on je malo lud, on hoće, prodaje puno ploča kod nas, prodaje koliko god hoćeš ploča, ali sad se zalude, hoće da neku instrumentalnu muziku, i mi odemo kod njega i sad Vanča mu kaže, ovaj moj drug, on se bavi tim čime se bavi, i sad ovaj kaže, jao, i ovako izvuče jednu kutiju ogromnu, punu naših dinara, i kaže, ovo menjam tamo, kaže, na Ruskortu ima jedna menjačnica koji primaju dinara, ali kaže, to ništa ne veri, ali ja, kaže, puno prodajem ploče u Jugoslaviji. Ja pitam, ba kako toliko ploča uspeš da po toj ceni nabaviš? Kaže, ja kad čujem da izlazi neka nova ploča, ja poručim 10-15 hiljada, pa onda znam da prodajem u Češkoj, u Poljskoj, u Sovjetskom savezu, u Mađarskoj, u Jugoslaviji, i onda znam da ću, uzmem pre nego što izađe u radnju, pa imam nekoliko dana prednosti, pa šaljem po tim zemljama. I sad, Vanča kaže, a neki ludak, ja kažem, kakav ludak kad su najpopularniji u tom momentu T-Rex i Slade? Ja pitam, a dobro, a kakva je to muzika? Ja, sad sam teo da radim svoju ploču. Ja kažem, kako svoju? Pa našao sam jednog mog koji svira instrumentalnu muziku. Taj čovjek se zvao Richard Branson, a ovaj što svira instrumentalnu muziku, Michael Oldfield. Vanča je s takim ljudima imao posla. Vanča je imao s takvim ljudima posla. I da li znate šta sad Vanča radi? Pa zabranili su mu da u Knez Mihajlovoj svira gitaru i peva. Zabranili smo, imate neku komisiju koja dozvoljava ko sme da svira i peva. On je nosio iPad i gitaru i svirao i pevao prolaznicima. Gospode. Da, s takvom biografijom. Jer je bankrotirao u Americi, nažalost, upravo loše društvo koje su teli da rade s njim, zadužili ga mnogo para, pa se vratio ovde. Čovek koji je u Beogradu 74. 5. vozio Rolls-Royce kad dođe iz Engleske. O, gospod. Da, takvih sudbina ima. Kako da, biografija. Takvih sudbina ima puno, ali Vanča je taj lik, ta energija. Vanča je mnogo valjao i u grupi kad je otišao u London da napravi te snimke za CBS i da svira u Marki klubu, to je prva naša grupa s ovih prostora koja je tamo bila. Bez Vanče je to teško bilo, izvodljivo i zamislivo. Evo, da povežemo na neki način Vanču i sa sledećom ličnošću, dakle, ovde ste vi to nazvali Rembo u kožnoj jakni. Reč je o Jimu Morrisonu, rekvijem za neubozdanog. I počinjete tekst, dakle, vašom prvom senzacijom kada ste čuli njihove pesme, kada ste čuli njegov glas i to nešto što duboko potrese čoveka, ta neka istinitost koja izvire odatle iz tog stvaralaštva. Pa znate, ima nešto zbog čega mi smrtnici idemo u pozorište.
Znate, idemo da vidimo to čudo. Čudo besmrtnosti na sceni. E, znate, kad vidite Morrisona, vi to prepoznate. Ja sam ga video, posljednji koncert u Evropi, prisustvovao sam njegovom posljednjem koncertu u Evropi, na ostrvu White 1970. On je posle nastupio još dva put u Americi i vratio se da živi i da ume u Parizu. Zašto je to bilo važno? Znate zašto? Zato što sada, 50 godina poslije njegove smrti, u julu će biti 50 godina, u junu objavljuju, ovog juna, objavljuju iz 126 svesaka njegove neobjavljene stihove, njegove rukopise, njegove posvete. A mi smo mislili da sve znamo. Znate, ali kada odete u San Francisco ili kada odete u Los Angeles, pa vidite da je toliko vremena prošlo, a da je to što je on radio toliko prisutno. Kad vidite malo kod najvećih, bez obzira čime se bave, oni ne mogu da izbegnu spominjanje tog fenomena. Fenomena čoveka koji jeste bio svoj filozof, koji jeste bio svoj umetnik, koji je nosio svoju teatralnost i koji je nosio svoju sugestivnost. Znate, kad čujete uživo, kazali su da taj nastup posljednji u Evropi bio loš i da je to the end i when's music over, da to i nije zvučalo dobro. Međutim, ja se sećam kako je to zvučalo. Ja se sećam, bio sam 10 metara iz bine, gde je bilo 600.000 ljudi. Sećam se kako je to zvučalo i kako smo svi bili pogođeni. Znate, Morrison na tom koncertu nije pogledao publiku, bio okrenut leđima tih 55 minuta, koliko je trajao nastup, zašto, imao je suđenje u Majamiju zbog skandala i samo je došao na taj nastup i helikopterom su ga spustili pored bine, on je izašao, otpevao, vratio se u helikopter i vratio se u Ameriku. Znači, vratio se u London i vratio se u Ameriku. Dakle, šta hoću da kažem? Nije hteo da se okrene ka nama da ga ne bi isprovocirali, da nešto opet uradi, pa da zbog toga bude sankcionisan. Ali, on je izabrao, znate, on je izabrao da umre gde jedino takvi imaju smisla da umre, u Parizu. Znate, jer Pariz je bio meta. Znate, u 20. veku je prva meta bio Beč, pa Minhen, pa Pariz. Pa tek je posle Morrisona sve zapucao preko okeana u New York. Ali Pariz. I kad odete prvi put na Perla 6 groblje, pa vidite da je to mesto u stvari, mesto hodočašća. Ja se sećam prve biste na grobu koju je neko postavio 73. četvrte. Da li znate šta je na čelu pisalo? Mostar. Ne, Mujo. Kako? Mujo iz Mostara. Mujo iz Mostara, da. Pisalo je Mujo iz Mostara. I ta je posle ukradena i ta bista. Ali šta hoću da vam kažem? Kad vidite u čijem društvu je on na tom groblju, Perla 6, to jedino ima smisla za takvog čoveka biti tu. Mada je sahrana bila mozartovska. Jeste, odnosno, niko nije ni znao da je sahranjen. Da. Nisu smeli da objave bez dozvole iz Amerike dalje. To je bio takav šok. Jer gledajte, ovako idemo redom. Dakle, umrla je Hendrix u septembru, u oktobru je umrla Janis Joplin i onda je bila opklada, ko je treći? Znate, je bila kladionica, ko je treći? Treći je bio predviđen Mick Jagger. Ali, umro je Morrison treći posle nekoliko meseci. Je to istina da je sedeo u društvu pajtaša i da je rekao, ja sam treći? Da, ja sam treći, da. Ali sad i ta smrt cela, ja sam bio u toj zgradi u kojoj je umro, blizu Bastilje, na Mareu, gde je on nađen mrtav u tom kupatilu. Međutim, ima priča da je s ove strane Sene, sa leve obale Sene, u tom čuvenom klubu Circus, da je predoziran bio, pa su ga preneli ovde. I zato se to prekrivalo tih nekoliko dana do sahrane. Ima tih raznih priča, uvek ima raznih priča. Ali prosto, ako je negde trebalo da umre,
najbolje da umre u Parizu. Znate, evo sad me potresla strašno vest da je umro Marko Stupar, naš slikar u Parizu. To je posljednji veliki naš slikar koji je umro u Parizu iz te generacije koja je 60. otišla u Pariz. Bata, Ljubica, Pera, Kosa, Vlada i Marko Stupar. Znate, i kad odete na nekoliko dana, ostanete ceo život. I sve veliko uradite što uradite u tom Parizu i onda umrete, onda kažete, pa on je pesnik Pariza, Marko Stupar, i treba da umre u Parizu. Kao što i Morrison. Pa vi znate da je Morrison imao najveći publicitet u tom listu, u dva francuska muzička časopisa, jedan se zvao Rock and Folk, drugi se zvao Best. On je tu najviše imao, njega su prvo Francuzi prepoznali. Prvo su Francuzi, njegove knjige su prvo objavljivane u Francuskoj. To ljudi ne znaju. On je na naslovnu stranu Rolling Stona došao tek kad je umra. A prosto zaslužio ranije. Neki put gospod možda oduzme nešto, ali sa druge strane i tekako nagradi. I nadomesti to čulo koje nije, nažalost, imao Ray Charles, kako vi to divno zapažate, da je na to mesto stalo srce, koje je videlo bolje, čini mi se, i ovu stvarnost i razumelo ljude i ljudske duše i ljubav i sve moguće patnje i nevolje. Pa znate da je su napravljeni dva filma, više dokumentaraca, ali dva filma o Ray Charlesu, ali postoji jedan beogradski Ray Charles. Znate, postoji. Ima jedna fenomenalna priča o Ray Charlesu. Je li Prele? Ne. Na njega mislite kao beogradski Ray Charles? Ne, o pravom Ray Charlesu u Beogradu. A pravom? Kada bi Ray Charles dolazio u Beograd, uvek je postavljao uslov organizatorima, da li je to bio Aca Živković ili ne znam već ko, da tu bude dentist. Dentist je zubar. Čuveni lik beogradski, koji je imao razne funkcije u Domu omladine, ali da bude uz njega. A kako da bi se isplatilo to kada Ray Charles dolazi u Beograd, onda je bilo važno da se organizuje još neki koncert gde bi on prosto mogao da bude. Obično bi to bio Zagreb, Ljubljana i u jednoj okolnosti je bila Sofija. Ali sad, od Beograda do Sofije treba kombijem da se prevezu Ray Charles sa svojom ekipom i tražio je dentista zubara. I sada, dentist zubara ide s njim zašto? Osim što je on brinuo o njegovim potrebama, ovim ljudskim potrebama Ray Charlesa, dentist je bio taj koji je s njim igrao šah. Šah. I sad krenu oni da igraju šah. I do naplatne rampe u Bubanj Potoku je već bilo 3-0 za Ray Charlesa. Koji, znate, pipa igra šah. Da. I prođe on je dentist malo neraspoložen, zubi neraspoložen, šta da uradi? Ukrade mu lovca. I sad odigra nešto i sad Ray Charles kaže, pa gde mi je figura? A zubar kaže, pa pojao sam. A ovaj kaže, pa kako to nisam video? Znate, kako to nisam? A zubar ukao da bi partija bila interesantnija. Ja znam, to je meni bio doživljaj kad pričate o Ray Charlesu. Bio je ljubazan čovek kad je bio totalno pri sebi. Bio je baš ljubazan čovek i po tome ga pamtim. I voleo je, prosto voleo je atmosferu. Pazite, ne zaboravite, mi smo u Beogradu imali u tom momentu, krajem 60. početkom 70. Beograd je samo bio velika kulturna prestonica. Imali ste osnovan Bitef, Belef, imali ste Bemus i Newport Beograd Jazz Festival. Tu su dolazile najveća imena. I to, znate, to je nešto što danas teško možete da objasnite. Znate, danas dođe ovi samo kad ih platite. Oni su dolazili ljudi zato što je to bilo mesto, jer su znali da je to najbliže mesto onom svetu koga ne poznaju. Istoku.
I dolazili su, znate, pa ja to svima pričam, 1971. Evo sad je 50 godina od prvog festa. Tako je. Ja ne mogu da zaboravim premijeru Woodstocka, premijeru Easy Riders i ne mogu da zaboravim Rubljova. Ali ne mogu da zaboravim hola Doma sindikata. Kako je to izgledalo? I znate, ja vidim Plavušu i kažem kako je ona ovde. Kako je ona ovde? To je mama Michelle, pevačica grupe Mamas and Papas. Kako je? Ona sa Peterom Fondom došla i sa Jack Nicholsonom. Niko ne zna ko je Jack Nicholson u tom momentu, je bio manje poznat. Peter Fonda je bio brat, sin i brat, a nije bio taj veliki glumac koga smo tu prepoznali. E, to ste mogli da vidite od ovako iz Čista mira u Beogradu. Znate, mogli ste da gledate možda najveći film svih vremena Rubljova. Za mene je to najveći film svih vremena. Ja se ne razumem u filmu, ali vam kažem. Ali, niste isti čovek kad izađete posle Rubljova. Ja jednog dana, kad budem imao pare, to je moj master plan, uzet ću Sava centar. I sam da sedim u bioskopu, da mi niko ne ide na živce. Jer problem tog filma je što su ljudi umeli da napuste film, da počnu da pričaju. Taj film, to vam je, rekao sam već, velika liturgija. Znate, posle tog filma niste isti čovek. To je ta umetnost. Kod Rubljova. A znate, taj čuveni štos kod Rubljova, kad je tražio kompozitora za film. Tarkovski kad je tražio kompozitora. I sad, koji god dođe da razgovara, on kaže, ja bi ovako, on kaže da se razumemo. Ja već imam kompozitora, imam Baha. Ali ako imaš nešto da napraviš, što bi meni odgovaralo u filmu, eto tako. Znate, taj Tarkovski i to što je on radio, to su ti veliki tvorci 20. veka. Da, pa divno što ste i to pomenuli i niste usamljeni u tom mišljenju da je to verovatno najznačajniji film svih vremena. Jeste gledali taj film? Gledali ste? Više puta. Da vam kažem, Izlivanje zvona. Da. Samo to da vidite tu veru tog dečka. Tako je. Te strahove tog dečka. To je ovo o čemu vam sve vreme pričam. Jeste. To je to. Znate, kad ste blizu nečeg velikog, vi niste svesni da ste blizu toga, ali da nema neke dobrote ko vas podržava, ko vas razume, ne mora onda peva i da priča. Dovoljno bude nem, da ćuti, pa da vas okuraži da to radite. Pa to je verovatno najuzvišenija metafora čitave umetnosti. Jer to što vi kažete, svaki umetnik kada uđe da radi nešto, nije on svestan u to, ni šta radi ne. Kao i ovaj dečak koji je čak slagao selo da zna tajnu svoga oca koji se upokojio zvonolivca. E, to su ljudi koji menjaju svet. To su ljudi koji maštaju, ali nisu sigurni. A zato upustite u čudo umetnosti. Da, treba hrabrost. Upustite se, ali ne možete se upustiti ako vas neko ne razume. Ako vam neko ne kaže, radi to. Da. Reskiraj. Da. Budi to. Čuvam ti leđa. Znate, ljudi misle da je sve u parama, da je sve u publicitetu, da je sve u efektu. Ne, ne. Sve je u tome da posle suočavanja s tim budeš drugačiji. Znate? I da drugi ljudi požele da se upuste u to. To je smisao umetnosti. Sve ostalo je kozmetika. Sve ostalo se može nadograditi. Da pomenemo još jednog značajnog čoveka za našu kulturu, to je Milan Vlajčić. Uzgred, to je jedini novinar koji je bio na svim festovima i izveštavao odatle, dakle, i profesionalno. I sećam se pre neku godinu da je napravio listu najboljih filmova na festu. Na prvom mestu je Andrej Rubljov. Ozbiljno? Da. Ja moram reći, ja prema Milanu Vlajčiću imam posebnu emociju. Ja sam imao sreću, znate, u životu morate se rodite pod srećnom zvezdom. Ja sam imao sreću da budem blizu svih najvećih. Jednom od tih najvećih je Milan Vlajčić. Milan Vlajčić je mene doveo u dnevnu politiku. 1977. me doveo u dnevnu politiku, 1983. mi je omogućio da budem urednik muzike u nedeljnom broju politike. To sam radio 2 godine. To se zvala muzička strana, a nasuprot je bila leva strana koju je gospodin Popović
vodio sa onim čuvenim Bujevićima, Vasa Popović, kad je ono Buje puklo na 8 rupa, pa je bio skandal veliki, to su bila vunena vremena. Ali, kako da vam kažem, Milan Vlajičić je imao uvek razumevanja za moje mane i moje nesavršenosti. Ali mi je nešto rekao jedan put, i verujte mi, spominjao sam vam ta suđenja oko Ploče. Da. I pošto sam ja na tim suđenjima zabavljao publiku i advokate i sve ostale, a unosio veliku ljutnju kod suparničke strane, meni je Vlaja, saznavši to, rekao: znaš, ti si ipak iz grada. To nije nivo. To nije nivo. Znaš, ti si građansko dete. Da, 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 da. Pusti druge da budu kakvi jesu. Da. Ne spuštaj se na to, da. Čuvaj obavezu grada u kome si rođen, ponašaj se gradski. I da li znate, od tada, kad god se zatrčim da izvedem neki slobodan udarac ili penal, ja se setim Vlajinih reči. I zaustavite se. Zaustavim se. Pa eto, bio je iskren ono što ste malo pre rekli i kada vas nije pitao. A ne zaboravite, ta vrsta enciklopedijskog znanja, ta vrsta posvećenosti kulturi, ta vrsta kompetentnosti, to je nešto što nedostaje u svim aspektima našeg javnog života. Od politike do sporta, preko privrede, preko svega, ta vrsta pouzdanosti. Ako mi dozvolite, i vi pripadate tom bratstvu. Ja sam kandidat da uđem u zabavište. Ne. Evo jednog još mog miljenika. Dakle, kad govorimo o tim emocijama, ja, kada je gitara u pitanju, ipak najviše B.B. Kinga nekako osjećam. Ne znam u čemu se tu radi, ja isto potpuno sam analfabeta tu, ali to najviše dira moje srce. Kako vas ne bi diralo? Znate, B.B. King sa dva tona vam ispriča ceo roman. Znate, nije veština gitare da vam osviram 15 miliona tonova u minutu. Da. Veština je, znate što kažu Bosanci, gdje me nađe. Veština je da vas to što neko radi na gitari, koju sad spominjemo, ili sa kičicom, ili sa rečenicom, ili sa stihom, ili sa kadrom u filmu, da vi kažeš gdje me nađe. E, to je B.B. King na gitari. Znate, mnogo drugih veštaka je svijalo fantastično gitaru i mnogo sada dresera gitare postoji. Ali B.B. King je osvojio ono što je najteže, svoj zvuk. Vi čujete ta dva tona i znate da je to B.B. King. E, to je nešto što, opet se vraćamo na umetnost. U svakoj umetnosti ste pobedili kad sopstvenost uvedete na način da je ne kopirate, ali da je svako može prepoznati. Po tome se, kako da vam kažem, umetnik razlikuje od avanturista, od onih kaskadera. I njega ste imali sreću i da slušate i da upoznate. Da. Prvi utisak je da je bio ogroman čovjek, zaista. Ogroman. I gitara mu je smešno, gitara mu je smešno stajala na stomaku. Kad kažem smešno, smešno. Ali znate, to je to. Ovi sviraju oko njega i on samo u jednom momentu uzme tu gitaru, odsvira to što treba i vi kažete to je to. To je to. Znate, to je to. Kao kad vam Pele uzme loptu, kad vam uzme Messi ili kad vam odigra Novak Đoković neki poen, pa vi kažete šta se to desilo. E, to je to što se desi. To je to što se desi po čemu vi pamtite svoje vreme. I nije vam žao što ste se rodili u to vreme. Da, moram vam reći da sam nešto praktikovao dok sam čitao vašu knjigu. Vi povremeno izbacite možda neke vaše omiljene pesme ili koje su vam značile ili koje ste duboko osetili i zbilja na kraju kažete, ako želite da osetite šta je B.B. King i ta dva, tri tona, pustite Thrill Is Gone. Tako je. Tako da sam ja čitao i slušao i možete eto i na promocijama da date uputstvo i da može mnogo lepše ide i štivo. Da, znate šta? Nepravedni smo kad pravimo izbore pesama.
Strašno smo nepravedni. Znate, uvek ste svedeni u ovom vremenu da pravite mojih 10, mojih 15, mojih 20. Znate šta, ne možete život da svedete na 15 pesama. Ne možete, kako da vam kažem, ne možete život da svedete na 10 knjiga ili 15 filmova. Evo, neki dan sam u jednim novinama, odnosno na jednom sajtu video, vrlo interesantno, oni to često praktikuju, kažu 10 najboljih koncertnih ploča. Ja gledam, tražim moju najbolju ploču, nje nema među 10. Nema. Lista ne postoji. Lista ne postoji. Lista ne postoji ako nemate James Browna uživo iz Apollo teatra u Njujorku. To ne postoji, ta lista ne postoji. Znate, kad je Dule Savić bio velika zvezda u Kanu, kad je uveo drugoligaški Kan u prvu ligu, onda su u Beogradskoj ulici u Kanu izlepili celu ulicu Duletovim posterom. I ja sam otišao na jedan festival Midem, koji se januar dešavao, i naletim na njegovu suprugu Marinu i Bog zna kako se smo se tu družili. I jedno veče je pevo James Brown. Ja kažem, Dule kaže, koliko ja volim James Brown, ja kažem, ne, vodim te, uvešću te, to ne može da uđete, zato što samo profesionalci sveta muzike su mogli uđu. Ja kažem, Dule, uvešću te, ali samo da vidimo najavu i početak, idemo. On kaže, zašto, dovoljno je to da vidiš. I vi gledate anuncera, najavljivača njegovog, koji ga najavljuje, i način kako James Brown izlazi na binu i kako prilazi mikrofonu. To je dovoljno da vidiš u jednom životu, a ne da čuješ ono što ćeš tek čuti. Način kako on izađe, kako vam kažem, to vam je kao kad papa otvori onaj prozor kad se otvori na Trgu Svetog Petra. Da. Ili kad hoće da uđe u papa mobil, pa ima 6 cm olova dole, pa se nikako ide, jadan. Ali ne, kažem, kad vidite kako James Brown izlazi na tu scenu, i kako je svaka scena mala kad izađe taj mali čovjek. Znate, nije on bio krupan. Ali kad izađe, i najveća bina je mala. I odjedan put možda i bude 200 na bini. Samo vidite jednu zvezdu koja svetli. To je harizma, da. To je to. Ima ljudi koji su unosili revolucije, preokrete. Jedan od njih, kako ga vi nazivate, Howard Hughes rock'n'rolla, David Bowie, je uneo kako muzički, tako i vizuelno. Dakle, prosto je neverovatno, dakle, da je on, kako sam tu pročitao kod vas, čak tražio po kontejnerima neke krpe, ne bi li bile deo njegovog stylinga, a da je zaslužio da ga primaju na dvoru, da ga, ne znam, Francuzi veličaju kao najstilizovaniju ličnost sveta. Ja se sećam Bovija pre Bovija. Znate, iz tog Sohoa, gde sam stanovao često u Londonu, sećam se njega i Mark Bolana, kad je Mark Bolan prodavao ribu na pijaci kod svojih rođaka, i sećam se Bovija koji se tu umuvao, znači uvek blizu Marki kluba, i sećam se kako izgledao dok je još bio anoniman. Ali isto taj 20. vek ne bi bio isto da nije bio Bovija. Znate, te neke slobode koje je on osvojio, to veliko putovanje kroz muziku, kroz modu, kroz izgled, kroz ponašanje, kroz vrstu gospodstva koju je osvojio taj dečko, gubitnik iz Londona, kroz trag koji je ostavio u svetu, to je nešto što vas impresionira. Znate, vidite da je ta hrabrost da se upustite u eksperiment, hrabrost da se bavite žanrovima koji nisu predviđeni za belog čoveka, pa iz njih izađete kao pobednik, pa ohrabrite i crne ljude da se vrate, da sa više poštovanja rade svoju muziku. E, to je bio David Bowie. Ali ja vam reći jedne stvari. Kad je umro, bila je otvorena, u Londonu je krenula izložba David Bowie, Život i delo. I sećam se oduševljenja sa kojim se vratio sa te izložbe gospodin Nebojša Bradić. Kako mi je pričao, čovek teatra, čovek koji je svašta video na sceni, ispred scene, iza scene,
koji mi je rekao, jao, pa to, kad obiđeš i vidiš tu izložbu, ti vidiš da to je ozbiljna umetnost u pitanju. Ja sam imao prilike nekoliko rečenica samo da promenim sa Bowiem 78. godine, kad se vratio iz Berlina, kad je krenuo na tu prvu englesku turneju posle Heroes, i sećam se da sam ga molio da nam dopusti da ga u Stratfordu slikamo na koncertu. Nisu dozvolili mom kolegi fotografu da slika, i ja sam rekao, pa mogu ja da ga pita, oni su rekli, ne možeš, ja sam dao moju vizit kartu, onda se vratio čovek, ovaj bouncer, rekao, izvolite, dođite. Ja sam rekao, mi smo doputovali iz Jugoslavije, volili bi samo napravimo nekoliko snimaka, i odmah izlazimo, vatamo voz da bismo stigli u London, jer tu imamo avion nazad za Beograd. On je rekao, pa ja imam problem s okom, ja ne volim blic. Ja sam rekao, moj fotograf neće koristiti blic. A on je rekao, e, onda može. I mi smo, da li verujete, zvali taksi, platili taksi da nas čeka ispred hale, da bi što duže ostali na koncertu. I da li znate da smo bukvalno, voz je izlazio iz stanice kad smo skakali u voz da bismo stigli u London. 78. godinu u junu. Sljedeća priča je opet o jednom od mojih miljenika, da se potpuno identifikujem sa vašom suprugom. Dakle, ja mislim da je Leonard Cohen najveći od najvećih. I divno je što vi stalno pominjete da je to zapravo jedna vrsta liturgije, kako ste ovde nazvali, da prvi put kad ste ga čuli uživo, da je to bila liturgija pod nebeskom katedralom. Nešto slično sam pročitao i kod Neleta Karajlića u njegovim knjigama, gde on kaže, postoje dve vrste umetnika ili muzičara, kaže, jedni su klovnovi, dakle to su ono zabavljači koji to, a drugi su sveštenici. I onda je naveo Leonarda Cohena kao primer za sveštenika. On zaista je bio i zadubljen, bio je budista, da. Nije bio sveštenik, ali je bio jedno vreme monah, je li tako? Da, monah, i to ne jedno vreme, dugo vreme, nekada je bankrotirao. No, šta hoću da kažem, ja sam imao privilegiju da prisustvujem prvom nastupu Leonarda Cohena u Evropi. I to, znate kako izgledala ta scena? Ta scena je bila vrlo neobična. Nju sam često spominjao, prepričavao John Baez. Dakle, Jimi Hendrix je završio nastup. Jimi Hendrix je završio nastup na ostavu White. Moj auto, ja sam došao u sredu iz Škotske, moj auto parkiran bukvalno iza bine. Jer tada nije bilo ograđeno, niko nije znao kako će biti ljudi. Ja sam tu dovezo rođaka i njegovog prijatelja iz Glazgova, a u publici smo imali puno naših Jugovića. A ja sam u autu, u gepeku, tršao piće. Jer ne smete da iznesete, neko vam drpi odmah, sve što imate delite. Dakle, Hendrix je završio nastup i sada je bila pauza. Ja kažem ovima, idem ja da se probijem, da donesem nešto da popijemo, jer noć je hladna na ostavu. U La Manšu je hladna noć 1. septembar. I prolazim pored bine, imam sljedeću scenu da vidim. Drvene stepenice koje idu na binu. Na binu je izašla Joan Baez i peva Let It Be. Odjedan put vidite milion svitaca u publici, svi upalili upaljače. Ona sa gitarom posle Hendrixa izašla i peva Let It Be. I vi to ne možete da verujete kako je ta scena izgledala. A u stepenice vidim čoveka koji preko ramena nosi šareni džak. A taj šareni džak je Jimi Hendrix. Koji ni živ ni mrtav nosi ga ovako preko ramena, nosi Jimi Hendrixa. A na prvom stepeniku kleči čovek. Kleči čovek u safari, u safari sa kolu, onom, znate, kao vojnički, ali je safari, to nosi, to je Leonard Cohen. Ta scena, prvi kadar, drugi kadar, treći kadar, od pozadi gledate, to je nešto što ne možete da se zaboravite. Dakle, Cohen prvi put se predstavlja evropskoj publici, ne zaboravite da je Cohen prvi album objavio 3 godine pre toga, 67. On je najstariji debitant u popularnoj muzici. On je sa 33 godine objavio prvu ploču. Da, Songs from the Room. Da,
Objavio je kasno, obično se ploče objavljuju ranije, ali on je već bio na McGill univerzitetu, bio čuveni student u Montrealu, već je imao najveću pesničku nagradu kanadsku, već je imao najveću književnu nagradu kanadsku i zahvaljujući ovim protuvama koje je vidio u Chelsea hotelu u Njujorku, koje su ga ohrabrile da nešto tu i svoje im pokaže, tako je on ušao u svet muzike i tako je to snimio što je snimio i došao u Evropu. I on je stvarno klečao. Ja sam o tome pisao nekoliko dana pre njegovog nastupa u Beogradskoj areni. Beogradska arena je ogroman prostor, pogotovo za tu vrstu poetike i nastupa kakav ima Leonard Cohen. Ali nije bilo više od možda 8-9 hiljada ljudi u onom prostoru. Ali to je najbolji koncert ikad osviran u Beogradu. 11 pesama na bis. 11 pesama na bis. Je tu izvedeno i posle tog koncerta, to ljudi ne znaju, posle tog koncerta, Leonard Cohen više nikad se nije vratio u pozorište ili manje sale. Od Beograda je do kraja svoje koncertne karijere samo pevao po arenama. Ja sam dva dana pred njegov nastup objavio taj tekst u Ninu. I nekomu ga je preveo. I on mi je poslao plakat sa nekom posvetom, nije važno, sa posvetom. Ali, ja sam posle toga pisao tekst o koncertu za Blic. I da li vi verujete, to je najveća stvar koju će poneti u grob sa sobom. On je na svoj zvaničan sajt, neko je preveo moj tekst i stavio je na njegov zvaničan sajt i svakog grada je imao po neki tekst. E, moj tekst je stavio. Ja nisam nikakav pisac, nisam nikakav, kako vam kažem, novinar, ali to što sam napisao i to što je on stavio, to mene abolira od svih sumnji predavno. Kako vi kažete, u životu mi više ne treba. Ne treba. Toga. Stvarno mi ne treba. Ne treba mi to i znate šta, i u jednoj prilici je nekoliko lepih reči o tome što radim, rekao Arsen Dedić. Šta je rekao? U emisiji kod Tanje Peternek, kao Sam normalan svet. Da. On je pričao kako ljudi o njemu pišu i ovako, a onda mu je Tanja rekla, ali izvinite, Peca Popović o vama piše, on je rekao, a, to je veliko pera. Ne, a vi kad znate, mislim, to nisam zaslužio, ali sam ali Arsen Dedić je imao od Matije Duška Radovića, od najvećih ljudi našeg prostora su pisali doktorate, disertacije, divne tekstove. Igor Mandić je i knjigu napisao, ako se sećate. Bilo je tu divnih tekstova, fenomenalnih ljudi, ali znate, verovatno sam ja bio počastvovan tim da napišem neki program kad je 50 godina karijere slavio u Sava Centru. Kad mi je to ponuđeno da napišem, ja sam to doživeo. Znate šta, ja sam doživeo taj šok 1984. kad sam radio, Pera Zlata je bio glavni urednik intervjua, rekao je, evo ga Arsen u hotelu Intercontinental, dogovorio sam intervju s njim, ali ne mogu ja, idi ti. I ja sam mislio, da onaj ko napravi intervju sa Arsenom, da je taj uspio u životu. Ja sam, verujte mi, ja sam do tada, do te godine, napravio makar 50 intervjua sa nekim svetskim imenima. Ali, razgovarati sa čovekom zbog koga se vi ne stidite da radite to što radite. To je, to vam se ne pruža puno puta u životu. Znate, meni je ovaj posao koji sam ja radio u celom životu omogućio da vidim sve moje junake, da im se pozdravim s ovom rukom. Ali, tu je bogatstvo. Što znate da ste se pozdravili, da vas je neka toplota dodirnula. Vi tu morate dobrotu da čuvate, kao neki mali rezervoar u ovim vašim slabostima, nesavršenostima, glupostima, ali kažete, ona
Toplota te greje i obavezuje. Tako da, znate, niste mogli vi da pretpostavite da ćete imati prilike da upoznate, ne znam, najveće sportiste, najveće glumce, najveće muzičare, najveće književnike. Najveće, znate, te neke ljude, graditelje 20. veka. Graditelje. E, to je nešto što vam je omogućio ovaj posao. Taj posao koji kad ste se upustili nije imao ime. Znate, nije imao ime. Znate, i meni i dan danas, kad me neko predstavlja, kaže, on je rok kritičar, ali to je tako pežorativno kazano, obično. Znate, a ti su rok kritičari. Zaboravljaju kakve smo vrednosti mi zastupali u 20. veku. Sa kakvim vrednostima smo upoznali svet, pa i ovu zemlju. Kako smo vrstu obrazovanja i radoznalosti morali da imamo da bi se tim bavili. Znate, nije to skupili se navijači pa sad to rade, ne. Morali ste još nešto da imate. Ne kažem da sam ja taj, ali kad se to priča sa podcenjivanjem, mislim, treba obratiti pažnju. Treba obratiti pažnju. Jer taj posao nam je omogućio, znate, na kraju krajeva, nemojte me pogrešno shvatiti, taj posao je meni omogućio da posljednja 4 srpska patrijarha ja poznajem. Taj posao je meni omogućio da znam, ne znam, najveće fudbalere na svetu, najveće glumce na svetu. I sve političare neke. Da upoznam i naše i tuđe. Ali omogućio mi je. Omogućio mi je da vidim ceo svet. Znate, da sam bio, doktor ili pilot ili nešto, ko zna da bi to sve vidio. Znate, da sam bio milicajac, da sam bio nešto drugo. Znate, ne bi, ali ovaj posao mi je to omogućio. I meni i svim mojim kolegama, nekima, koji su još živi. Van sumnje, to je veliki blagoslov i veliko bogatstvo. To je neprocenjivo jednostavno. Ali sad kad ste malo pre pričali kako vam je pružena ta privilegija da ih upoznajete, da im stisnete ruku i da oni prenesu neku toplinu i milost prema vama, čini mi se da na jedan poseban način ste napisali tekst o Davorinu Popoviću. Upravo kada je ta ljudskost, kada je ta toplina u pitanju, da je on to imao nekako integrisano u svojoj harizmi. I niste usamljeni u tome. Dakle, ja nisam uspeo da pročitam ništa, nijedno ružno slovo o tom čoveku. Ne samo o tome kakav je imao fantastičan glas i koliko je bio darovit na više načina. Znam i Kusturica i pričao i pisao o tome da je on njima svima bio idol. Da kada je igrao basket, da je igrao kao Harlemovac, da je ovamo pevao, da je ovamo kartao. Sve je bio ono što su oni maštali da budu. Znate šta, mene je Davorin Popović zauvek kupio kada sam na prvom rođendanu časopisa Jukebox u Domu sindikata. 1967. Da li je bio kraj aprila ili početak maja, ne znam. Kad su izašli indeksi, počeli da pevaju pesmu Ruke pruža. Odjedan put sam prvi put na našem jeziku čuo da cela dvorana peva tu pesmu. Znate, ta vrsta osjećanja, dok su drugi u to vreme pevali, skidali pesme, pevali na engleskom, imitirali nekoga, ta pesma Ruke pružam je meni bila odgovor na Beatles' I Want to Hold Your Hand. Znate, oni su želeli da drže nekog za ruku, a ovi su pružali ruku. Po meni su to dve različite emocije. Po meni su to dve različite poruke. Ja tebe zgrabim pa si moj, a ja pružam ruku jer hoću u te ruke dobijem sve ono što mi fali. Znate? To je meni neka uzvišena poruka bila i kad sam to prepoznao, pa posle kad su počele te pesme da idu, da dolaze sa strane indeksa, to je meni bila, kako da vam kažem, nešto što je danas teško objasniti. Znate, iz Sarajeva, iz opštine Centar, iz te opštine jedne male u Sarajevu, je izašlo toliko muzike, 15 miliona ploča su prodali ti iz te opštine ljudi koji su se oglasili.
Znate, vi kad kažete Sarajevo, vi uvek kažete Zdravko Čolić, Bijelo dugme, ne znam, Vajta, kažete... Zabrano pušenje. Zabrano crvena jabuka. Ima imena, imena da navodite, Kemo, imena da navodite, Jadranka, imena, ali, niko nije veći od indeksa. Niko nije veći od indeksa. Možete budete najveći na svetu, najveći u Jugoslaviji, najveći u Bosni, ali u Sarajevu ne možete budete najveći. To je mesto rezervisano za indekse. Znate, ja sam prosto bio jedan put počastvovan, kad je on snimio svoj prvi album, da u Skenderiji govorim. Ja nisam teo da govorim, ja sam rekao da nisam dostojan. Da nisam dostojan. A onda mi je on napisao to što mi je napisao na toj ploči, da me se sjetiš, Peco. Ja se toga stvarno sećam. A vam moram reći, možda nije mesto i nije vreme, da vam ispričam kakav je to čovek bio. Dakle, ja idem u vojsku, zakasnio 23 dana. 23 dana zakasnio, otišao na festival u Opatiju, 75. godine, a vojsku služim u Sinju, treba da idem da se javim u Sinju. Odem u Opatiju i sad završno veče, ja pravim oproštaj u hotelu Ambasador. U velikoj sali se dodeljuju nagrade. A ja pravim u susednoj sali oproštaj, da se skupe ove dangube koje ne učestvuju i ne ubijaju nagrade, da se skupe tu. I odjedan put se ofestivali ovde. Mene šišaju, pošto imam dugačku kosu, i bacaju mi pare kao da imam za vojsku, i tu kreće, mislim, razne gluposti. Milić Vukašinović kaže, zaboravite grupu Hu i ostalo, ovo je bilo mnogo luđe, šta smo mi radili, ali u svakom slučaju, tu je Bijelo dugme dobilo prvu platinastu ploču. Ne na festivalskoj sali, nego na mom oproštaju. Tu su dobili dijamantsku ploču za 75.000 prodatih albuma, prvog albuma. Album je izašao u novembru, ovo je već u februaru. Za 3 meseca su prodali 75.000 ploča. Dakle, i tu se dodeljuje i tu kreću razne pijanke. U svakom slučaju, ujutru u 8 sati, ja se budim u mojoj sobi, 812. I vidim da ležim na belom prašnjavom podu, naslonjen na beli prašnjavi zid, i da oko mene ne postoji ništa, a da pored mene dvojica spavaju u odelima. Jedno je Dražen Vrdoljak, drugo je Davorin Popović. Gde sve iz sobe, sve iz kupatila, bačeno sa osmog sprata u bazen. I sada ja ustajem, i onako do pola ošišan, pola imam kosu, i budim ih i kažem, ja idem. Dražen ustaje, grli me. Davorin kaže, gdje ćeš? I kažem, u vojsku. Kaže, kaka vojska, idemo u Švajcarsko, popeljamo zube. Znate, to je bio Davorin. I onda šta se dešava? Ja u Sinju služim vojsku. Nije se desio slučaj da je moj drug Davorin Popović prolazio od Sarajeva preko Livna, Sinja, Klisa ka Splitu, a da nije došao na ulaz moje kasarne Andrija, kako se zvala, Andrija Tadija Anušić, kasarna se zvala, da nije došao i stavio flašu šampanjca. Nije se desilo. Ja obično, pošto sam bio načelnik vojničkog kluba, nikad nisam bio tu. Ali kad god bi prolazio, stavio je, i ja kad dođem na Poletimnicu, ono stoji u izlogu flaša, ja gledam, oni kažu, ovako, bio je moj drug. Dakle, šta hoću da kažem? Mi smo imali jedno dirljivo poštovanje. Tokom onih teških godina smo na način kako smo mogli da komunicirali, i voleli smo se, pazili smo se. Ja sam prvi put posle rata bio na njegovoj sahrani u Sarajevu. U autu smo išli Kornelije Kovač, Sloba Terzić, Marksa Ćatović i ja. Tu se skupila cijela Jugoslavija muzičarska. Svi iz Zagreba, posljednji put smo se tu skupili.
Ubrzo je umeo Boda, ubrzo je umeo Dražen, ubrzo je umeo Darko Glavan, ubrzo je umeo Kinđo Delibašić. Umela je ta neka ekipa koja je bila ta vrsta Sarajeva, ta vrsta emocije. Znate, taj reprezent Sarajeva, reprezent Mangupluka, poštovanje prema starijima, to je bio Davorin Popović. Sa gospodom gospodski, sa dripcima dripački, ali volete i jedni i drugi. Zašto? Zato što ne vređaš osjećanja ni dripaca, ni osjećanja gospode. Znači, moguće je biti gospodin Mangup? Bože! Pa vi u Beogradu nemate gospodina da nije probisvet ili Mangup. Nemate. To je ta kultura. Znate, nemojte da bežimo od toga. Znate, to je prosto nešto što podrazumeva veliki grad. Znate, jer ta vrsta mangupluka, biti mangup, to je časna stvar, biti mangup ne onaj koji siluje. Znate, biti mangup to je onaj što mesto vas ide da izjavi devojci da volite, a vi nemate hrabrosti. Znate, mangup je onaj koji plaća račune kad vi nemate pare, a vi glumite nekoga, a on namigne pa vam plati račun. Znate, to su mangupi. Mangupi su oni kad vam neko preti što ide pa podmetne svoje ime i reputaciju za vas. Znate, to smo mi zaboravili. Mi smo sada, pripadamo naoružanom narodu, da je onaj koji ima veći pištolj više u pravu. Ne. U Beogradu se to drugačije rešavalo. Ma, podsjetili ste me sada na jednu priču Emira Kusturice, koji kada se udvarao svojoj Maji, on je voleo sebe tako da predstavlja kao gospodina mangupa, jer je rekao, slušaj, ti možeš naći nekog mangupa, ali on će biti grub prema tebi, a možeš naći nekog intelektualca, ali bit će ti dosadno, a ja imam jedno i drugo. A ne, pa drugo je Kusta. Drugo je Kusta i drugo je gospođa Maja. Mislim, to je stvarno drugo i vi možete, mislite šta god hoćete, ali to je sve tačno što je rekao. Pa da. To je sve tačno. I to je postojalo u velikim gradovima. Znate, to je nešto što je nestalo, kažem, što je nestalo u ovom vremenu, zato što su došli naoruženi. Da. A čekajte, tu bi epizoda u izgubljenoj torbi sa svim materijalom što ste snimljeni. Tako je. A to ste preskočili. Pa dobro, ima tu epizoda jedna još zanimljivija. Kad me odveo popodne, to prvo popodne iz Skenderije, da upoznam njegovog tatučka Josipa Popovića. On je bio, nažalost, invalid, teško se kretao. Oni su stanovali u Mi Sirbinoj ulici u Sarajevu, broj 5. I mi smo se... Čičak, čuveni Čičak je stanovao u Potkrovlju, a oni su stanovali na drugom spratu i mi smo otišli kod njega. I mene je prvo pitao, čika Josip, kad smo se upoznali, da li je neko moj drug, došao iz Beograda na promociju, Bog zna kako. Ja sam tada postao glavni urednik džuboksa i prvi intervju koji sam pravio za taj novi džubok trajio sam sa Davorinom, tim povodom. I on kaže, evo, ovo je moj drug, došao iz Beograda i predstavio me, a otac me pitao, odakle to prezime Popović? Ja kažem, pa znate, čudne priče, neko priča da smo iz Crne Gore, ja znam da je moj deda, koga ja nisam upoznao, ali pamtim, iz Like, iz tog čuvenog sela Tominga, i da je moja baba iz te čuvene porodice Mandić, ali, rekao, to je odatle, a otac je došao preko srpskog privrednika još 1926. u Pančevo, da uči zanat, rekao, to je priča, a ja pitam, odakle ste vi, a on kaže, mi smo sa Korčula. Kaže, nisam znao da ima na Korču. Kaže, da, na Korču, ali nije bilo škole, pa sam otišao na Hvar, a kako nije bilo fakulteta, onda sam došao u Sarajevo i tu ostao. I sad, posle mnogo godina, mnogo godina, mene zaustavi čovjek na Terazijama i kaže mi, slušaj Popović, ja predajem u ovoj školi, tamo u Sremskoj, ima neka srednja privatna škola, predaje matematiku i ja slušam tebe kako pričaš gluposti, da si ti Popović neki iz Like. Ja kažem, ti si sa Korčula. Ja kažem, kako s Korčula? Pa nisam nikad čuo da sam s Korčula, nikad nisam bio na Korčula. On kaže, ja kažem, ti si s Korčula. Ja dođem kući i moj ženi kažem, zaustavio mi jedan čovjek na ulici i priča mi tu priču o Korčuli, kako smo mi sa Korčula, ja nikad nikog nisam čuo da priča smo s Korčula. A ona kaže, šta ti je rekao? Pa rekao mi je jednu science fiction priču. Ona pita, kako? Pa rekao mi ovako, kada se
unazad vraćao Marko Polo sa puta svile, kad je prolazio pored Kavkaza, skupio je neko srpsko pleme, pa ih je odveo na Krit, pa sa Krita ih je doveo na Korčulu. E, vi ste ti Popovići. Sad ja onako totalno zbunjen, pričam mojoj ženi, ona se smeje, ali vidim na ulici čoveka koji ima svoj sajt koji se zove Poreklo, Jovica Krtinić, koji se bavi, vodi biblioteku, Bojićevu biblioteku u Beogradu, i znam da se bavi tim. Ja kažem, Jovice, da li si ti čuo da ti neki Popovići postoje na Korčuli? Kaže, ne. Rekao, zaustavi me čovek, profesor, predstavi se lepo Popovići, kaže da su moji Popovići sa Korčuli. Kaže, ma ne. Zove me posle 10 dana, kaže, ma ima i tih Popovića na Korčuli. Dakle, znate, ne pričam, ne tvrdim ništa, ali zbune vas tako ljudi kad se priča o prezimenima. Znate, ne pripadamo mi onim velikim porodicama engleskim koje znaju 800 godina unazad. Da. Mi smo, nažalost, sudbina ovih ljudi je u izmeštanju zbog ratova, zbog tragedija, zbog svega. Da, nego ova priča o toj torbi koja je izgubljena, podsjetila me samo jednu malu uvertiru, oprostite. Đorđe Balašević je ispričao jednu anegdotu vezanu za Kemala Montena, da je jednom prilikom pred neki koncert njemu ukradena jakna i nije prošlo ni do kraja večeri, samo su lopovi vratili kad su videli ličnu kartu, nismo znali da je Kemina i to je to. Znači, Sarajevo, verovatno i Beograd, imao tu neku organsku vezu svih ešalona društvenog statusa i to je živelo u jednoj savršenoj simbiozi. Da, ja, taj slučaj koji vi spominjete, znači mi smo proveli ceo dan, celu noć pili i ja sam u neko doba, ne znam ni kako, došao do hotela Bristol koji se nalazi ovde Kajodom, kanonom, na izlasku iz Sarajeva Kajodom, i otišao u sobu i nekako se probudio i znam, gledam gde mi je torba, jer u njoj imam kasetofon gde sam to snimao i nemam ništa. I sav očajan siđem na šank i zamolim, sećam se, telefon je bio 22255, Davorino telefon u Sarajevu, da zovem, probudim ga, on bunovan, šta je bilo, rekao, jebote, nesta mi torba, ne znam šta ću da radim. Tu su mi dokumenti, ima avionska karta, ovaj kasetom što smo snimali ove razgovore ceo dan i koliko smo mogli noć. Rekao, ne znam šta da radim. A on kaže, ajde, bolan, popi kafu. I ja sad sedim očajan za šankom, držim se za glavu, ovako, kao iz Borine pesme. Sedim očajan za šankom i dečko Rom koji čisti cipele na ulici za ćoška glavnoj tramvajska stanica, ulazi i nosi i prilazi mi i daje mi belu tašnu. Samo mi daje, ništa ne kaže i odlazi. E, to je to Sarajevo. E, to je taj ugled koji je Davorin imao. On je znao nekoga da pozove i da kaže, jeli, gde je mogla da nestane. Mada smo mi bili i u Haman baru i bili smo na raznim mestima. Ali ja ne znam gde sam ja to zaboravio i kako sam zaboravio. Ali imate situacija kad slabo kontrolišete sebe i svoje emocije. Peco, ja znam da sam odavno prekršio sve granice i da sam bezobrazan, ali pripišimo to beogradskom mangupluku, a ne bezobrazluku. Samo još dve kratke priče. Jedna, ne samo da bi iz nekog pijeteta i sada da pravimo neke ravnoteže, da imamo jednu žensku osobu, ali Margita Stefanović stvarno zaslužuje mnogo više, evo, samo od jednog pominjanja i jednog teksta. Jedna osoba koja je takođe bila krcata darovima, koja je pokazivala neverovatne uspehe u klasičnoj muzici, gde je otvorena su je vrata bila širom sveta, dobijala nagrade i u Rusiji, i kad je trebalo samo da potvrdi to što je već imala, ona okreće leđa tome, arhitektura i naravno muzika. Kako biste vi opisali magiju, iako kažete da je možda bila ličnost koja u sebi nosila najveću tajnu, koja je bila jedna velika enigma? Znate šta, meni je teško, uvek teško da govorimo o Margiti. Ne zato što mi imamo neke čačanske linije,
u našem poreklu, što je njen otac bio važan čovjek i za moju porodicu, gde sam slava. Nego zato što gubitak takvih ljudi, takvih osoba, je, kako da vam kažem, odjedan put vidite da je taj grad siromašniji. Nemamo mi toliko talenata da bismo ih tako lako gubili kao što smo izgubili Margitu. Vi kažete, i bila je talent, ona je klasa bila sa Pogorelićem, to znate. Trebala je da ide u Rusiju, nije otišla. Dobila je najveću svetsku nagradu za arhitekturu, tu jednu nagradu u Tokiju. Bila je osoba, kako da vam kažem, renesansne radoznalosti. Od nje ste mogli da saznate neverovatne stvari. Ja se sjećam, ja sam nešto radio, ona je došla jednog dana, potražila me u politici i rekla: Peco, pa jel ti vidiš da se pojavili novi Rolling Stonesi? Ja kažem: ne, ko je to magija? A ona kaže: Guns N' Roses. Obrati pažnju, objavili su prvi album. I ti stvarno posle slušaš to i kažeš: pa ovake pesme na prvom albumu nisu imali Rolling Stonesi. Da se ubijemo, nisu imali ovakve pesme. Ode, znate, i kaže: molim te, obrati pažnju na Geru kako slika. A Gera, pene što je radio omot za album Tatu, je išao na akademiju, to je dečko iz mog kraja, ja znam njega, porodicu brata, otac čuveni hirurg, direktor prve hiruške klinike je bio u Beogradu, profesor čuveni, ali nisam znao da je takav stil. Magija, kad je obrati pažnju, on je opasan. Magija je bila kriterijum, to je jako važno. Kad ljudi pričaju EKV, non stop zaboravljaju njen značaj. Znate, tu je bilo 4 jake ličnosti, ali je Magija bila, kako da vam kažem, vezivno tkivo i korektor svega. Ona je bila kriterijum. Meni je jedan put Bregović, kad je već imao ozbiljnu karijeru, rekao da je najteže u poslu naći čoveka kriterijum, koji će ti kasnije to radi, to ne valja. Mm-hmm. E, Magija je bila u EKV kriterij. Ona je tačno znala da li to što rade valja, da li tako treba ili tako ne treba. Ali to je još jedna od tih velikih tragičnih priča sa tragičnim epilogom. Priča načetih 80-ih godina. Ja sam bio vezan, ja se sjećam prvog koncerta grupe u Topčiderskoj zvezdi, tu u mom kraju, u bioskopu. Ja se sjećam njihovih nastupa. Ja sam sjećan što sam jednom periodu života bio urednik njihovih ploča, što sam ih doveo, što sam ih vratio u Beograd da snimaju ploče. Ljubav i par godina za nas. Imao sam tu sreću da budem u to umešan. Imao sam sreću da putujem s njima promovišući te, imao sam sreću da vidim prelazak iz dvorana u hale, kako je to izgledalo, reakciju publike, način kako ih je Beograd voleo, a ne Beograd, svaki urbani grad ih je voleo. Imao sam sreću da mogu da vodim razgovore koje sam vodio s Margitom. Znate, sedeli smo u mojoj dnevnoj sobi na Patosu i ona je ispisivala tekstove za album Par godina za nas. Pričali smo o najsudbonosnijim i najčudnijim stvarima. Posljednjih godina njenog života jedino sam imao priliku da je vodim na kolače. Družili smo se oko kolača. Išli smo u poslastičarnici i pričali. Nažalost, ja sam verovatno prvi saznao da je umrla, meni je javila doktorka iz infektivne klinike. Je meni prvom javila. A ona kad je donesena u urgentni centar, jedino je prepoznao toj osobi Peđa Mitrović, doktor koji je radio, koji je bio dežuran taj večer. Je prepoznao da je to Margita. E, ta sudbina od najlepše devojke do neprepoznatljive devojke, to je to što treba osuditi ove godine, godine raspleta. Što smo ostali bez takvih ljudi, što smo izgubili takve ljude. Što neko mora da vam objasni kako se to dogodilo.
ja nemam dovoljno reči za to. Ali, ne fali ona meni, ona fali našoj kulturi. Znate, divno je što postoji Lidija Nikolić, koja objavljuje knjige o Margi, koja je odrasla s njom, koja čuva uspomenu na način koji čuva. Mi smo svi mali u odnosu na to koliko je velika bila Margita. Ali ja se sećam kada mi je ponuđeno krajem 80-ih da pravim za NIN seriju razgovora, 8 iz 80-ih, ja sam jedinu žensku osobu koju sam uključio, to je bila Margita. I ima tu jedna divna priča o kojoj ona u tom intervju priča. Priča o tome kako nama fali nešto tradicije koje bi se ponosili. Kako nama fali nešto na zgradama da piše ovu zgradu je napravio taj i taj. Kako nam fali nešto da se ne stidimo svega. Kako iza horskih svečanosti moraju da postoje solisti. Kako moraju da postoje ljudi koji veruju da ne sme stvarnost, politička stvarnost da ih upropasti. Nažalost, ta stvarnost upropastila. Na kraju, ali ne i na koncu, baš jedan čovek van hora, kako ste ga nazvali, mislim da je idealna ličnost da završimo ovaj razgovor. Reč je o Nikoli Karaklajiću, čovek za koga ste čak rekli da on nije postojao, da nije radio to što je radio, da ne bi bilo ni jugoslovenskog rock'n'rolla. Da, ja duboko u te svoje reči verujem. Zašto? Spominjao sam vam već malo pre u razgovoru da bez tih ljudi starije generacije koji su razumeli u kom pravcu ide svet i kakva je mladost 60-ih godina, ne bi se desilo to što se desilo. Šta je Nikola Karaklajić bio? Nikola Karaklajić, ta biografija je fascinantna. Znate, iz Nebojšine ulice, iz barake gde je majka prala veš da bi školovala talentovano dete, primljen je u internat kralja Aleksandra na Topčiderskoj zvezdi, pa je postao učenik te gimnazije, pa oca nikad nije zapamtio, pa kako je završio gimnaziju i filološki fakultet, igrao je šah. I on je, zahvaljujući šahu i toj čuvenoj pobedi nad Sovjetskim savezom od 10-9 u Kolarčevom univerzitetu, gde je on donao 10. pobedu, gde su ga nosili i ovacijama ispratili tog mladog čoveka koji je donao tu važnu pobedu najjačoj šahovskoj sili na svetu, pobedu nad najjačom šahovskom silom, pitali su ga šta želi da radi. On je rekao, želim da radim nešto na radiju. Zahvaljujući tome, on je dobio tu emisiju 61. koja se zvala Muzički automat, nije smelo se koristiti reč jukebox. I od te emisije koja je dobila 18.000 pisama za 10 emisija, ljudi su na radiju, na drugom programu, shvatili da je to interesantno i da to trebamo dati šansu i on je dobio da pravi tu emisiju Sastanak u 9:05, koja je bila zamišljena tako da ljudi koji dobijaju ili donose ploče iz inostranstva mogu dođu u radio pa predstave svoj ukus. Tako je Radivoje Korać doneo Beatles-e. Love Me Do je tako došlo u našu stvarnost. Doneo je Radivoje Korać koji je bio na turneji, donao tu ploču. Razume se, svi su donosili kod Nikole, da se to prvi put čuje. Tako sam i ja prvi put učestvovao kod Nikole u emisiji. Mene je pozvao zato što je video da ja pravim u 10. Beogradskoj zidne novine o rock muzici. I mene je tako pozvao. Ja sam rekao jednu rečenicu, mi u 10. volimo Rolling Stones-e, ja sutradan sam bio najveća zvezda. U 10. smo jedne rečenice, svi su slušali. Nikola je onda 66. napravio jukebox, časopis, koji je bio prvi takav časopis tog profila na zemaljskoj kugli. To ljudi, kad ovako kažem, zvuči blesavo, ali to je tako. Postojali su omladinski časopisi u svetu, koji su imali i muziku, ali su imali ukrštene reči, modu, horoskop. Kod Nikole nije. Kod Nikole je bila samo muzika. I to je... Amerikanci se hvale da su imali prvi rock časopis na svetu, Crow Daddy, da je izašao 28. februara 1966. Istina, na Šapirografu.
250 primeraka koji se prodavali na tri fakulteta na istočnoj obali, ali Nikolin džuboks izašao 1. maja 66. u 100.000 tiraža, 3. maja vi niste mogli kupiti te novine. Najčuveniji časopis na svetu se zove Rolling Stone, on je izašao 16. novembra 67. u 40.000 u Americi koja je imala 219 miliona stanovnika i prodao se 8.000. E sad vi gledajte kakvu je senzaciju Nikola napravio sa tim časopisom i svojom ekipom. Posle toga je napravio koncert za mladi ludi svet. Pre neki dan sam i direktor RTS-a objašnjavao da je dnevnik pomerjen, termin emitovanja dnevnika zbog te emisije. Dnevnik se emitovao u 7 sati, a koncert za mladi ludi svet u 6:30. Ali kako, nije u Jugoslaviji postojao 18:00, svi smo bežali. I onda su JRT donio odluku da dnevnik pomeri na 19:30. I tako je dnevnik pomeri na 19:30 i zbog koncerta za mladi ludi svet. Jovan Ristić, zvani Rica, je pravio za svaku domaću pesmu spotove filmskom kamerom. I to je bila avangarda. Institucija spota je u svetu uspostavljena u decembru 75. sa Bohemskom rapsodijom. Mi smo 8 godina pre toga imali emisiju koja je to emitovala. Posle toga je Nikola osnovao na Radio Beogradu emisiju Veče uz radio, u kojoj sam ja počeo da sarađujem sa njim i bio sam vezan za tu emisiju u sledećih 6 godina. Zašto je ta emisija važna? Kao kad je Tito odlučio da ruši most na Neretvi, pa da se pravi novi, tako je prelazak sa jednog mosta na drugi, tako je Nikola sa drugog programa Radio Beograda prešao na prvi program. Prvi program nacionalnog radija vam je najvažnija stanica. Ona služi samo iz dva razloga. Da objavi rat i da objavi primirje. Sve ostalo je luksuz. E, Nikola je dobio šansu da tu radi tu emisiju. Ta emisija je dobijala pisma iz Vladivostoka. Bila je najpopularnija emisija u Bugarskoj, u Rumuniji, u Sovjetskom savezu se slušala, u Mađarskoj se slušala. E, ja sam imao privilegiju da tu radim 6 godina. I Nikola je sve vreme bio i šahista. Bio je selektor Malte, Indonezije, još neke zemlje. Bio je sudija meča čuvenog Fischer-Spaski. Bio je sudija. Zajedno smo učestvovali u pravljenju najveće simultanke ikad ovde napravljene povodom nedelje zatišja u Beogradu, kad je 1312 dece igralo protiv 64 šahista u hotelu Jugoslavija 92. godine. Pravili smo neke muzičke simultanke. On me je nateo da budem komandant radne brigade koja je bila najbolja u Jugoslaviji 72. godine, a ja nikad nisam bio pre toga na radnoj akciji, ali prosto Nikola je bio moj drugi otac. Kada je umro moj otac, on je bio moj otac. Brinuo je našoj porodici, dolazio na Božić, dolazio na Svetog Jovana, mi dolazili kod njega na Svetog Nikolu. To je prosto, čuvao je tradiciju, volao je Beograd, volao je mlade ljude, volao je, pruži mi šansu. Znate, pruži šansu. Vama je važno da vam neko pruži šansu kad ste zaslužili tu šansu. Kasno, kad vam da po stare dane, to vam ne treba. Vama treba dati šansu kad imate nešto da se obratite ostatku sveta. Nikola je imao taj dar da to prepozna kad treba nekome dati šansu. A kad je takav čovek umro, nije mu napravljena komemoracija u Radio Beogradu, nije mu napravljena komemoracija na televiziji, na grobu mu niko nije govorio. Nepravda je ispravljena prošle godine. A to ima objašnjenje, ne? Nepravda je ispravljena prošle godine kada je u holu Radio Beograda, hol slavnih u Radio Beogradu, stavljena plaketa Nikole Karaklajića, tu već postoji plaketa Milovana Ilića, znači drugi program Radio Beograda hoće da uspostavi tu tradiciju kao što svuda u svetu. Pazite, mi smo narod koji se hvali svojom istorijom, često baziranom na epskim pesmama, a vrlo brzo zaboravljamo blisku prošlost. Ta nepravda je učinjena Nikoli Karaklajiću, sad je delimično ispravljena i što je jako važno. Jer ako zaboravimo takve, ko smo mi? Ne smemo mi da merimo vreme po političarima. Mi moramo da merimo vreme po velikanima koji su promenili nešto za
tečenog stanja. E, Nikola je taj, jedan od velikih graditelja kulture 20. veka. A ne zaboravite te 60. godine u Beogradu. Osim Nikole, dale su i Mir Trajlović, i Ocu Cirilova, i Milutina Čolića koji je napravio fest. Dali su i, kako da vam kažem, i Miljana Miljanića koji je došla bude trener Zvezde, i dali su veliki Partizan koji je igrao finale Lige šampiona 66. Beograd je bio prestonica trećeg sveta. Beograd je bio važan grad. Znate, to mi non stop hoćemo da zaboravimo. Da kažemo da su neke druge stvari važne. Ne, važne su one stvari po kojima pamtite da je nešto uvedeno. Da je neka tradicija uspostavljena, ali tradicija zasnovana na vrednostima, ne na halabuci i na imidžu. Evo onda da završimo razgovor upravo o ovom jednom misli kojem počinje vaša knjiga. Sećanje je pre svega ono što uporno nosimo u sebi. Zaborav nije naša postojbina. Prevazići misao, a ne zaboraviti zavičaj, prvi je zakon poetskog iskustva. Peco, moram da kažem, kad smo se dogovarali za ovaj razgovor, ja sam rekao da pričamo o knjizi, vi ste rekli prvo vi to pročitajte, pa onda ako mislite da je dobro, ja kažem, pa ja sam već to čitao, ja otkako znam za sebi prvi put kad sam vas slušao, ja sam bio impresioniran. Ne zna se da li lepše pišete ili govorite, ali ovo što vi radite je nešto što mene duboko dira. Rekao sam vam, nad svakim tekstom sam se duboko zamislio, na nekima su mi, naterali ste mi i suze na oči, jer kao i kod ovih umetnika koje smo pričali, mislim da je najlepši začin upravo ta emotivnost koju vi posedujete i lično i što uspete da prenesete i na papir. Kako ste, ne znam za koga tamo rekli, da li baš to za Đoleta, da je umeo da zameša u taj lonac i krv i suze i ljubav i mržnju i tugu, e to upravo vi činite. Hvala vam, privilegija je bila razgovarati sa vama i da budete u serijalu Agape. Hvala vama na pozivu. Ne znam da li sam zaslužio, ali hvala vam na lepim rečima. Znate, to u starosti prija. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno. U prodaji su nova izdanja Agape knjige Svi moji putevi vode ka Srbiji, delo francuskog humanitarca Arnaud Guyona, autobiografije Nikole Tesle i Mihajla Pupina u jednoj knjizi, Agape antologija 4, koju čine 12 razgovora po izboru akademika Vladete Jerotića, kao i Zvezdobrojci, autobiografski zapisi Tesle, Pupina i Milankovića o njihovom odrastanju. www.agape.rs Rečnik psihologije Žarka Trebješanina sažima stotina i zamenjuje 50 stručnih knjiga iz različitih disciplina psihologije. Ovakav stručni i sveobuhvatni rečnik psihologije sadrži 5000 pojmova. Rečnik psihologije je dragocen i pouzdan vodič svima i laicima i stručnjacima koji dolaze u kontakt sa psihološkom literaturom. Knjiga Agape antologija Aleksandra Gajšega može se kupiti u svim prodavnicama Srpske pravoslavne crkve, kao i knjižarama Delfi i Vulkan, povodom 10 godina serijala, 12 izabranih razgovora, Patrijarh Pavle, Jerotić, Tucić, Kusturica, Kovačević, Bećković, Mitropolit Porfirije, Cane, Točak, Genčić, Bilbija, Trebješanin, Toševski, Abramović. Idealan praznični dar. Agape antologija. U prodaji je knjiga Agape antologija 2, novih 12 razgovora ovog kultnog serijala. Vladeta Jerotić, Radovan Bigović, Mitropolit Porfirije, Rambo Amadeus, Jovan Čirilov, Sanja Domazet, Zoran Milivojević, Raša Popov, Timothy John Byford, Svetomir Bojanin, Lazar Trifunović, Dina Čolić, Bojan Jovanović i Dejan Raković. Agape antologija 2. U prodaji je knjiga Agape antologija 3, religija u svetskoj književnosti, autora Aleksandra Gajšeka. U knjizi su objavljeni intervjui iz serijala Agape, u kojima su analizirana dela najznačajnijih autora svetske književnosti, Ep o Gilgamešu, grčke tragedije, Dante, Cervantesov Don Kihot, Šekspir, Goethe, Gogol, Dostojevski, Tolstoj, Bulgakov, Kafka i Mann. Agape antologija 3. Thank you.
Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.